Dobro veče. Taman sam udahnula da kažem dobro veče i Kennedy mora to da probosti. To ti vraćam i još narednih, ko zna koliko za ono je to. Iz jutarnjeg, znam. Tako da. Dobro veče od mene, divni gledalci, dobro veče kolega, naravno, dobro veče našim gostima koje ćemo kasnije da predstavimo. Vi gledate još jedno izdanje Redeljka na Red televiziji. 20:00 i kao što ste navikli, subota je rezervisana za Redeljku. Upravo tako, istina. Redeljka, emisija koja je najgledanija na našoj televiziji, emisija koju vi iz vama znanog razloga najviše volite. Da li je to upravo zbog komentara naših gostiju, da li je to zbog tih najzanimljivijih highlighta ili čega li već, ali u svakom slučaju najgledanija emisija i tako će, nadamo se, i ostati. Subota, 20:00, dakle gledamo sve te najzanimljivije situacije koje su se desile u nedelji za nama. Kao što znate, svakog dana imamo 3 highlighta, onda vi svakog dana birate jedan od ta 3 highlighta koji vam se najviše svidio, a onda mi večeras to komentarišemo sa našim gostima. Naravno, kao i svake večeri, imamo 5 gostiju, 5 različita mišljenja i ja jedva čekam da čujem naravno svako od njih. Jer svako obično imaju različita mišljenja, onda kad dođe u sukob mišljenja, ja volim ovako da sednem ovde, da posmetram, sam mi fali kokice, onako da grickam. Sad ti da kažem, dobiju ti kokice i to je to. I meni je top. Da, večeras, to je tokom ove nedelje, dostalo se toliko situacija da možemo zvanično proglasiti ovu nedelju najzanimljivijom nedeljom do sad u ovoj sezoni. Zadrug imali smo svega od toga što je jedan dečko zaprosio jednu devojku i svadba nam se sprema već koliko je, ili toku ove nedelje? Da, krajem ove nedelje. 13. ako se ne varam. 13. novembar, tačno, jeste. Tako da, dešavalo se da su dečko i devojka gledali klip ljubavni njegove drage devojke sa drugim dečkom, a i prije svega desilo se ono što se sinoć desilo, to je jedan neverovatan ulazak Marije Kulić. Bile su dva ulazka. Da, bile su dva, ali ipak, iskreno, Anđela, nemoj da se ljutiš, ali Marin nekako ulazak su svi očekivali, priželjkivali i kad god ona nije tamo, većina gledalaca spominje da je sad Marija tamo, rekla bi im i sinoć im je rekla čim je ušla većini, a šta će im tek reći tokom ovih dana, ostaje nam da vidimo. Komentacija ćemo večeras i nju i sve ostale za drugare i ja bih da počnemo što prije, da što prije predstavimo naše goste kako bi krenuli sa emisijom i kako bi počeli da gledamo highlighta. Prvi gost za večeras bavi se ezoterijom, masažom i čuvanjem tajni za drugara. Redovni je gledalac naše emisije i realitija, što mu je dovoljna kvalifikacija da ga ugostimo i večeras u ulozi Glasa naroda sa nama Vitomir Tomić, poznati kao Vita Tarot. Mene samo na početku zanima, da li je matora Tomić u srodstvu sa vama? Nije matora, mi smo se zvali family i to bili smo skupa 90 dana u jednom drugom realitiju. Čak smo i spavali u jednom krevetu kao čerka i čale, onda posle došla Savija i šta znam. Ali to je bila lepo druženje i pozdravljam je uvek i navratim i kod njenih tamo i tako. Inače, zaista poznam pola njih tamo znam. Aha, dobro, pričat ćemo svakako večeras i koga poznaješ i sve. I rekao si čak i za pojedne situacije koje su desile u našoj emisiji da to nije baš tako. Tako da kada uhvatimo priliku i to ćemo prokomentarisati. Naravno. Bićeš iskren, ja se nadam, večeras i otkrićeš nas neke tajne o njima koje do sada nismo čuli. Ništa, kasnije ćemo to sve da objasnimo i šta je bilo i kako je bilo i imat ćemo čas. O tom potom što bi rekli, da. Idemo dalje, kao što ste rekli, kao što ste čuli, 5 gostiju i večera sa nama. Idemo na sljedećeg ili drugog gosta, nekog koga poznajete i ko nije prvi put tu večeras u našoj emisiji. Stručnjaci za tajne ljudskog uma i subote u subotu sa nama istražuju kako i zašto su zadrugari zaljubljeni, posvađani, neverni i da li su baš onakvi kakvi nam se predstavljaju. To je ono što se svi pitamo, da li su iskreni ili nisu i koliko je moguće, da li je moguće da neko 10 mjeseci bude neiskren i ne pokaže pravog sebe. Ako jeste, onda je stvarno genijalac i pokušavamo da saznamo zašto su baš tako odreagovali u određenoj situaciji. Večera sa nama psiholog, psihoterapeut i EMDR. Ovo ću naučiti kad tad i da ne čitam, a da kažem EMDR. Terapeut Dragana Ivanović. Dobro veče! Dobro veče! Dobro veče! Dobro si počeo. Sve bolje i bolje, nema. Treniram. Nije, napisao sam kako se čita, tako da nema problema. Jeste, tako. I EMDR. Da. Tako. Dragana, kako si? Dobro, kako ste vi? Vas dvoje. Hvala ti.
Ljudi te znaju još od prošle sezone, znaju da si čak i na neki način, nije na neki način, ušla si u zadrugu. Gost zadruge. Da, bila si tamo, pričala si sa jako zanimljivim učesnicima te sezone. Aha. Da, a ove sezone... Ne znam. Da, ove sezone ima također još dosta nekih zanimljivih situacija, pa vidjet ćemo o tom potom, možda ćeš morati još sa nekim da popričaš. Šalim se, kažem, ima kandidata. Da, ima kandidata svakako, koliko god. I gledat ćemo ih odmah. Ali vidiš, isplatilo se to što je ušlo u zadrugu prošle godine. Marko i Viktorija su nastavili svoj odnos posle zadruge. Jeste. I uskoro će vjerojatno biti roditelji, tako da, eto, fenomenalno. Isplatili, dobro si ih posavjetovala. Samo što su mnoge gluposti uradili da bi se ponovo vratili na staro, ali nekom drugom prilikom pričat ćemo i njima. Ja bih dovedemo i ostale goste, to je da predstavimo. Naravno, naš naravni gost, ili ti gošća, diplomirani novinar, interpretatorka tradicionalne muzike, bivša učesnica najpoznatijeg realitija na Balkanu, otkriće nam kako se čini nova cirkuska sezona, ali i da li je tajna uspeha u realitiju ostaviti svoj pečat ili biti, kako on ume da kaže, promiskuitetan. Sa nama večeras Mirica Milisavljević-Dugalić. Dobro večer, dobro večer. Dobro večer i vama dvoma. Dobro večer, dobro nam došli. Kako si, Mico, jesi dobro? Hvala, bolje vas našla, odlično se osjećam. Jer se vidi da se odlično osjećam. Vidi se to, nego ja sam čak vidio i sliku kako ti je bila ruka i onda sad mi je... Da, jesi, s rukom sam imala problem, opekla sam se... Drugog stepena su bile opekotine. Šta si spremala, čaj, suk? Moja duša zna kako je, ali sam ja sve to zadovoljavala na jedan drugačiji način, jedući slatko. I onda imam 5-6 kilograma više nego pre par meseci, na primer. I to možemo pričati večera sa psihologom. Da li je to pravi način, ako si tužan, da sa slatkom rešiš problem? Ne, naravno da nije. Ja znam da nije. Znam da je sve u glavi i znam da sve ide iz glave. Ali jednostavno... Kad hoćeš sebe da zadovoljiš na jedan drugačiji, lagodniji način, ili kažem, ja sam hedonista, ja ću najlepše slatkiše sada jesti, zbog toga što je mene... Ma i treba biti hedonista. Kako ti je sada ruka, Mić? Odlično, evo, lepo izgleda, lepo. Kako je Radule? Lepo, Radule se solidno osjeća. Njemu je najlepše kad mene nema kući, kada me gleda putem TV ekrana, onda on može da radi šta god hoće. A ono što radi, to je puši u kuću. A ja to ne dozvoljavam, da se u kući puši, ne, nikako. Pa super, može da puši na terasi i da, našu emisiju prati preko Red Portala. Terasa lođa, ima tu još jedna mala prostorija. Pa ako želi njegov tuvan, izvoli, aus, kod mene ne. Kod mene toga nema. Toga nema. Imam unučiće, dolazi mi često unučići, i Luka i Anja. Anja ima godinu i po dana, Luka ima već 4 godine. On je iz prve sezone. I sve to, hvalim te Bože, onako kako treba. Pojedine učesnike... Pratim, pratim. Da, poznaješ tamo jer bila si zajedno sa njima. Ja sam bila deo toga u 2 sezone. Sezona 1, sezona 3. Da, nisam ostavila trag, sigurno me ljudi ne bi poštovali toliko. Pitali, javljali se, komentarisali zajedno sa mnom. E sada, u stvari tek počinje malo zahuktavanje reality programa i sada počinje nekakva priča zbog toga što je bilo potrebno da uđe Marija kao neko ko je fenomenalan igrač i jedna iskusna igrač. Imat ćeš priliku svakako da je pokomentarišeš jako brzo i nju i sve ostalo da predstavimo sve goste da bi krenuli sa gledanjem highlightova. Važi se, izvinite, zaustavite vi mene. Moramo, moramo. Znači, Mico, imaš ovo do pola sata, onda ćeš zahvaljit ćemo ti se i nastavljamo. Šalim se. Evo ovako. Njihova saznanja nas svakodnevno iznenađuju. Oni su ti koji pomno prate svaki korak i pre nego što takmičari kroče u Belu kuću. Šta je to ona saznala i šta drži vašu pažnju u Alo VIP rubrici, reći će nam novinarka Nina Stojanović. Nina, dobro večer. Dobro večer, dobro došla. Dobro večer, bolje vas našla. Kako si, Nina, jesi dobro? Sjajno sam, kako ste vi? Vi ste prelepi. Sanja, ti si prelepa, Kendi također. Vi ste prelepa kao Sanja, naš, kao pa ajde, Kendi. Ne. Dobro, ne, okej. I ti si prelepa večeras. A reci mi, jesi ispratila ovu nedelju, izdešavalo se sve i svašta? U toku smo. Znamo i šta treba, znamo i šta ne treba, tako da... Je li ima nešto da je možda privuklo tvoju pažnju na samom početku ovako od svega? Pa sigurno je ulazak Marije Kulić. Dobro, to će biti posebna tema večeras i to će biti jedan od highlightova koji ćemo također komentarisati. Da predstavimo i petog gosta i da krenemo polako.
i jedan od najmlađih, ali najcenjenijih astrologa i numerologa u ovom delu Evrope. Zbog preciznosti u svojim analizama, čest je gost TV emisija. Numerologija pristupa na sebi svojstven način i iako je mlad, može se pohvaliti brojnim nagradama koje su posljedice njegovog prethodnog rada. Šta kažu zvezde i da li je jači gen ili broj pobednika ispred firme Astro Centar Fon Lider, reći nam Stefan Dragojlović. Dobro večer. Svaki subot je drugačija najava. Drugačija uloga, sve drugačije. Drugačija uloga, druga stolica, treća po redu. Da, večera si prvi put zvanično ispred firme Astro Centar Fon. Prvi put ispred Fon Lidera, tako je. I svi gledalci će imati prilike da pošlju poruku. To možete vidjeti da naglasite, da najavite kako mogu da im šalju SMS poruke. Imaćete svakako da će odgovarati kasnije. Prvo tebe, kako si pa ću ja da najavim se? Pa osim se super, ovdje sam već nekako domaćina. Što se tiče numerološke, astrološke pozadine, Saturn je te negdje u Vodoliji i upravo su Marija i Zola u Vodoliji. Imamo se te neki moment da se sve vreti oko njih i to se očekivalo. Imamo Mars neki koji je retrogradan u gorem nebu, tako će sad biti dosta burno, dosta svađe, dosta će biti prepirki. Jedan agresivan period do 12. 13. januara će biti ovaj period. Tako da, decembar će biti kritičan. U decembru možemo očekivati jednu diskvalifikaciju, najverovatnije. U decembru? U decembru će biti broj 9, da. Zadruga je počela 9.9. pa će to devetka se poklopiti u decembru. Tako da će to biti neka deveta diskvalifikacija. Ali o tome ćemo kasnije. Sad će biti aktuelni porodični odnosi i međuljudski odnosi koji su pre svega vezani za te neki emotivni deo ili porodični odnosi. Dosta sad je situacija vezana za malu Željka, za dete. Tu su sa svađe bile sinoć, preksinoć i cela ta situacija upravo su ti disharmonični neki porodični odnosi koji imaju veliki energetski disbalans i prave veliku problematiku. I to će biti tako u narednih 36 dana, tako da ćemo pratiti situaciju, komentarisat ćemo u skladu sa tim. Da, i verovatno nas tek očekuje dosta toga kao što se... Ali večeras će oni svakako biti jedna od tema, jedna od glavnih highlightova što ste i vi izglasali, što ste i pratili sve što ste izdešavalo, pogotovo ulasko Marije. Čuli ste kako Stefan i sada komentariša, a znate ga naravno i kroz ostale naše emisije Redaljka. Ako želite lično njemu da se vi obratite, to možete učiniti. Ako želite da njemu postavite neko pitanje, to možete da odradite na sljedeći način. Napišete Stefan velikim slovima, DP, razmak, datum, vreme, mesto rođenja i vaše pitanje. Da se razumemo, vaš datum rođenja, vaše vreme i mesto rođenja, ne Stefanovo. I to se možete da pošaljete na 1298, jer oni su najtraženiji astrocentar u regionu, jer za sve vaše probleme imaju rešenje. Ako želite da ih pozovete, to možete da uradite na broj 0906 450 006. Da. I počet ćemo odmah sa predlozima. Imamo ih večeras. Nije što ih imamo dosta za pregledat, imamo ih standardno koliko inače, već zato što vjerojatno će biti dosta komentara za svaki pojedinačno, jer se izdešavalo dosta tokom ove nedelje. Počet ćemo od tuče koja je svakako obilježila nedelju za nama. Milica i Maja, konačno je taj njihov sukob koji od samog početka, postoji ta neka netrpeljivost između njih i neki animozitet, eskalirao i desila se ta tuča. Tuča jajima, tuča oko jaja i tuča zbog jaja. Ajde da vidimo kako je to sve izgledalo. Tebi, ne meni, Grilo. Kome je pokazao? Kome je pokazao? Meni se nije obratio. Ne znam, ja ne pratim njega. Mene, nemoj da me šavljati. Kome je pokazao? Kome je pokazao? Ne znam. Šta je tačno bilo? Tačno, od reči do reči. To što sam ovdje u krevet, legla sam. Znači, nemoj mene da lažiš. Ne, Majo. Okej. Pokuno mi gota, nemoj potrebno. Okej, ajde. Kako? Nikad. Ajde, kako je bilo? On je izašla dati i po izlasku je rekla jednu voliš, drugu ženu. Dobro. Nakon par minuta bila mi izašla. Evo, Ina, devojka je čula šta si rekla. Evo, Ina. Jebalo te ono u dupe. Mene je jebalo dupe. I ona dođe reći. Šta je mala rekla? Šta je rekla mala? Za Inu. Devojka retar, da ona veruje Ini. Ovdje što god da ti kaže neko, ti ćeš da se napališ. Zbog toga ti pričaju. Ne, slušaj. Ne, to si jednu voliš drugu ženu, to sam ja čula. Koga voli? Mene voli u rete, pitam da si to rekla. Ali meni kaže. Ja sam njemu obratila, nisam ja sam pevala pesmu. Da li si to rekla? Majo! Ajde, dođi! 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 Ajde, dođi!
Milice! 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 Kaže, zaklada ti se Olah. Šta sam se zaklada? Da, nemoj da se smeš uopšte. Ne, ona je to rekla sad. Ona je sad to rekla. Da si se zaklada i da si priznala da si zaljubila nju. Da. Kad smo joj biti? Da. Nemoj da se smeš, zato što je sad nas ozbiljan problem. Pa evo i bit će problem, ako je tako, ali nije tako. Da, da, evo sad je rekla, da si se zaklada i da si se stalno obratiš. Jel si joj se obratio? Ja pitam te, jel si joj se obratio? Namerno praviš ove scene. Sad. Ona sa mnom ne može da se bije. Ti da ispere usta, krvava su ti. Ajde, idemo do WC-a. Ajde, idemo do WC-a. Neću. Koliko ne odetem kući... Ja, mora da ti se ušije. Ajde, spusti. Da, mora da ti se ušije. I obraz. Ti, odradit ću svadbu s tobom formalno i to ti je to, pošto je rekao da si joj priznao da ona ta devojka da si se zaklao u Alaha. To je rekao. To je ona rekao. Nemoj ti meni da pričaš da sam ja normalna. Deda, pera ti se prevrti, još jednom se obratim ovom dečku, kurvo! Neću da mu se obraćam, kurvetio, taj dečko je zaljubljen u mene, ako nisi znala! I priznao mi zaklao se u Alaha! Tako je. U Alaha se zaklao da je zaljubljen u mene! A sad, kurvo, za razvlačenje kući! Kući, kurvo, za razvlačenje! Ti si namun izabrao sve ljude koji mene mrze. Mene Jelena Golubović voli, mene Neca voli. Mene Matora voli. A oni meni ne vole, to sam ja. Mene ne vole. Mene ne vole. Tebe ne vole. Tako je. Tako je, niko. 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 I Miljan je na Milicinoj strani. Na Milicinoj? I oni ne vijaju za... Svi, svi, da, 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 da. Sve ja dobro vidim. Niko meni od vas ne treba. Ja želim da mi se mladoženja promeni. No je, nema dalje, ja sam se obrata zakla i ja ovde ne ostajem. Samo mogu šveće sranje da napravim. Nema na sebe, kraj, tačka, nema dalje. Nema tu više, pet, šest, u k***. Svi i doviđenja, prijatno. Pa igrajte reality sa Božom, s Valentinom i ostalima. Nema više, nema. K***. Došli ste u reality, nema spavanja. Kako spavanja? Nema spavanja. Nema spavanja. Nema spavanja. Ja idem kući večeras, ukoliko ne mogu lepo da potpišem i da izađem, lepo napravim sebi nešto, ja moram da izađem, nema dalje, nema! Nema izlaska. Ma ima izlaska, ja sam sumažara mog zakla, dete ima 5 godina, nema dalje. Milice, Aleksandra, nema! Peco! Uvijek. Ne da topiš. Ne da topiš. Nisam gola. Idem kući, prvo hoću da mi je izvedu na tetanu, zato što kurva gura ruke gde ne treba da gura. Meni je pocepala usnu, to je to, ja neću da mi visi parča ustima. Kraj, tačka. Nema šanse. A naprimer sa Filipom, kad izginemo, kad bude tuče do krvi, ovo je smešno, ovo bude light. Razumeš, kad sve leti po kući i on i ja polupani, on nikad se meni ne bi smijao što sam ja takva. Nikad. Isto na zubu od udarila ti na zubu? Ne, ona me samo noktima. Ja sam nju udarila rukama, ona mene noktima. Je li pitno? Koliko se loš čovjek birala, nisam mislila da si takav čovjek. A tebi sad i to smiješ. Dobro večer, još jednom, ako ste se tek sad uključili u ovoj emisiji, pitan za druge same večeras Sanja, Candy i naših sjajnih pet gostiju. Kao što ste navikli, ovo je redaljka, nismo sami, pet gostiju je tu sa nama. Idemo redom, Vita, Tara. Uuuu!
Dragana Ivanović kao psiholog, bivši zadrugar Mirica Dugalić. Nina Stojanović kao novinar i Astro Stefan, koga poznajete u svim, vjerovatno, varijantama na ovim pozicijama, osim kao bivšeg zadrugara, ali to ćemo nakon sljedeće sezone da ga ugostimo i tako. Je li tako, Stefane? Ja mislim da je Stefan, izvini, jedan od, pa mogu da kažem, poznatiji je od pojedinih zadrugara. Dobro, to sigurno. Pa stvarno. Dobro, to, znaš, kao... Ajde, da ne pričam. Sam Tinkova dete već 10 godina. Tako. Imam gostovanje pre 12 godina u Tinku. Ajde, počnem ti, evo, sad kad smo već krenuli, kad smo te napali ovako da ćeš biti drugar, reci nam kako komentarišeš ovaj sukob. Milica i Maja, od samog početka smo pričali da one baš se vidi, da se nekako negotive. Prošli smo baš komentarisati, jer Mars krenuo retrogradno u znaku Blizanaca, će baš sad biti svađa, će biti agresivan period, evo kako je Mars u Blizancima, kako je Mars ušao u znak Blizanaca. Tako se upravo i posveđaše Maja i Milica, Maja Blizanac u horoskopu. Sad smo ustanovili za Milicu. Ja mislim da je ona čak ili nešto blizu Blizanca. Mislim da je neka devica nešto. Možda, možda, sad nisi sigurni. Znamo za Maju da je Blizanac, tako da je ona inicijator svađe. I to je negdje bilo i predvidivo i očekivano. I to sam ja lično rekao u prošle subote, tako da to je nešto što je već kao činjenica naših prognoza, što smo već ustanovili. I to će se nastaviti u narodnom periodu. I Zorica Marković je Blizanac. 27. februar, šta dođe? Riba. Riba? Da. Pa dobro, viš, Milica, ribe su uvijek žrtva. Tako da Milica je kažnja tim nekim tromesečnim honorarom, tako da naše ribe su uvijek u nekoj ulozi žrtva. Uvijek nešto pate, ostanu uskraćene u pitanju materijalnog, naš jadna ja, ceo svijet je protiv mene. A da li je ispala ovdje jadna ona, pošto uzvratila je Maja i kažnjene su jedna i druga, čak mislim da je Milica više kažnjena jer je bilo tog čupanja za kosu. A dobro, kažnjena riba uvijek simbolizuje neku žrtvu. Tako da je to Milica u simbolicu žrtve, Maja je prošla kako je prošla, Maja uvijek prolazi. Maja ima tu neku ludu sreću da ona uvijek nekako se izvuče, prođe nekažnjeno ili i ako prođe kažnjeno, to bude iz 6. ili 7. puta, njoj se uvijek prašta. Tako da je Maja za sad negdje nosilac cijele priče, iako već 3 mjeseca koliko će trajati realiti, mi nemamo nosioca, mi nemamo ni heroja ni heroine ovog realiti, nemamo nikog ko nosi ovaj realiti. Tako da to je sve nešto blago što se dešava sa Majom, te malo Marko, te mali Marko sad, malo viši Bilal. Tako da očekujemo i neku treću vezu kod Maje i četvrtu vezu, jer Majina svaka veza, sem Janjoša, traje otprilike koliko mjeseci i po dana. Pa tako. Koliko traje interesovanje, koliko svakog Blizanca. Pričamo svakako o Maji iz tog ugla sa Bilalom. Imat ćemo i jedan highlightova svakako što se desilo da je zaprosio i da pričaju o vjenčanju i svemu ostalom. Ovo će biti nastavak svakako svađe, pošto je taj Mars retrogradan, a kada je nešto retrogradan, znači ponovo ide unazad, vraćanje na staro, tako da ćemo imati tu i replike i nastavke i bit će. Da. A ono što se negdje postavlja pitanje, da li je ovaj sukob samo zbog Bilala, da li je možda i zbog cara, i zbog Mensura? Maja je puna energije, vidimo kako skače tamo po krevetu i kaže došli ste u reality, nema spavanja. Maja je puna energije, Maja nema gdje da isloši tu svoju energiju, ona mora da se zakače nekog. Pazite, Bilal kad je izjavio da je zaljubljen u nju, mora se da se dotaknem te teme prije mjeseci i po dana. Bilal je mlađi od mene, ja volim starije muškarce, on je moj tip. Znači, uopšte nije bio sfera interesovanja. Kako je propala priča sa Markom, opa, evo ljudi, on ljubomora, ovo je već obsesivna ljubomora, patološki, jeste gledao, nije gledao, šta ti je rekla, ideš kod nje. Znači, to su takvi neki prebači, to su takve faze za nepoverovati. Imam jedno pitanje, da li je možda Maja skočila na Milicu zbog Filipa Cara ili se potegla, da kažem, sneg afera, Sneško iz spoljnog sveta? Pa Maja i Milica ide na nere već duži vremenski period, ovo je bila samo kap koja je prela čašu. Tako da Maja je samo trebao neki razlog da je dohvati, da je bukvalno raščarupa. Dobro, Milica je prva, da kažem, koja se suprotstavila na ovakav način Maji. Pa Milica sad po prvi put pokazuje negdje svoj identitet u pravom smislu, jer nema Mensura. Ona je negdje isplivala na površinu u prethodnom realitiju, u prethodnoj sezoni, kroz Mensura i kroz se neki emotivni. Ona sad prvi put negdje zauzima svoj prostor kao Milica, znači bez Mensura, bez neke emotivne gungule, cirkuse i tako da je. Mislim, meni kakva god je Milica, ona negdje ume da se zauzme za sebe i pokazuje svoj karakter. A to se traži, da se pokaže svoj karakter. Bila je tu zaljubljena i u Marka, koji je također bio sa Majom. Vidiš, ove sezone je skroz nesrećna, stvarno žrtva. U emotivnom smislu, i u verbalnom, u svakom. I od strane svoje drugarice, Aleks, ali to će biti tema posebno za sebe. Pratit ćemo do Marta, do sazvrđa riba, pa ćemo da vidimo. Nina, tebe da pitam, pošto ovo što je upravo Sanja rekla, afera Sneško, da li se možda nešto o tome zna, da li se saznalo zvanično da su se dopisivali Milica i Car? Zvanično još uvek ništa ne. Ali Anđela je juče rekao u studiju. Da, Anđela je juče spomenula u studiju, ali kao neću da pričam, ali desilo se, znaš kao.
neću da kažem. Svi govore o tome kao desilo se, a niko ništa ne govori tačno o tome. Tako da još uvek stoji sve iza toga kao desilo se, a nije se desilo. Šta ti misliš, koja je srž njihovog sukoba? Da li je možda Mensur, da li je Marko, da li je Bilal, da li je car? Mislim da su svi generalno umešani. I tu je i Marko definitivno, i Mensur, i Filip. I mislim da je Maja samo čekala pravi trenutak da napadne Milicu. Mislim da je Milica trenutno bolna tačka u celom reality programu. Tako da Maja je samo čekala trenutak kada će Milica kiksnuti, da kažemo, i napasti iz tog razloga i napravila je haos bez razloga. Realno jeste tako. Tako da... Dobro, nije bez razloga koju se sve to skupilo, znaš, čekala. Naravno, ona je čekala, to se sve dešavalo i ona je sve to skupljala, ali opet, da kažemo, Milica je sad na tapeti Maji Marinković. Tako da vidjet ćemo šta će se dalje dešavati. Mico, ti poznaješ Maju, boravila si sa njom. I vani. Van zadruge i u zadrugu. Kakav je tvoj komentar? Da li se Maja išta... Mislim, dobro, okej, primjećemo da se dosta promijenila, ali da li se u ponašanju promijenila koliko od te sezone? Ne, ne. To su samo skriveni momenti kada je potrebna samo inicijalna kapisla da ona bude ono što u stvari ona jeste. Ona jeste dominantna ženka, tako bih rekla. Zbog toga što ona ne trpi ostale devojke oko sebe i uvek skuplja razloge za opravdanje svog postupka u odnosu na sve ostale devojke u kući. Sećamo se te druge zadruge gde je bila miljenica, gde smo je zvali Maja Šerpa. Sada dobija raznorazne epitete. Maja je istina, Maja Šerpa. Koje su potpuno negativne. Potpuno su negativne i negativne konotacije zbog toga što menja muškarce toliko, zbog toga što menja odnos prema ostalim zadrugarima, zbog toga što nije stabilna. A mislili smo svi da ona čvrsto stoji na svojim nogama. Ona samo grabi cilj i grabi ono što je interesantno. Ako ona osjeti na osnovu pitanja novinara ili na osnovu pitanja gledalaca ko je u stvari u fokusu publike, tog momenta će ona reagovati i otići na tu stranu i dati sebe maksimalno da bi ona bila na poziciji i navodno bila najsamopouzdanija ženska osoba u kući, što nije tačno. Sad sam to htio da te pitala. Nije tačno. I samopouzdanje, ali prvo to, da li je jedini razlog što je s Bilalom zapravo to što je Bilal bio u centru pažnje, odnosno na sve ostale nove zadrugare ove sezone, da li malo ima tu ljubavi i da li to pokazuje s ovom ljubomorom ili ipak... Bilal je jedna simpatična faca, bosanski fazon mladića, lepuškasti. Neko ko uopšte ne odgovara tipu muškaraca koje Maja preferira inače. Ona voli te malo teže, robustne, krupnije, drugačije, elokventnije. Da, da, sve to, te neke baš... Falične, možda kažeš. Baš muškarce. Alfa mužjak, eto, tako bih rekla. Ovoj dečko... On je kao neki mali školarac uz nju, on se smeška i služi joj za zabavu. On je samo igračka u Majinim rukama, ništa više koja će da se istroši brzo. Da, troši ga, vidjeli smo kako ga troši svaka čast. Dragana, da pitam tebe, pošto Majino samopouzdanje je tema svakako od kad se Maja prvi put pojavila. I ona stalno govori da je ona najbolja riba u kući, kako ona kaže, da je ona glavna tema, šta god da se dešava, pričate o Maji, pričate samo o Maji, svi napadate Maju. Da li s ovim upravo što napada druge djevojke, kada bilo šta urade put njenog dečka, pokazuje da nema samopouzdanje ili to ne mora uopšte to da znači? Pa one svojim ponašanjem prvo pokazuje da nema granice uopšte, da su njene granice vrlo slabe. Eto, nekad je ona spominjala granice. Znači da su granice vrlo slabe i to pokazuje tim menjanjem partnera, ovakvim ponašanjem, ovakvim ispadima. Tako da njeno samopouzdanje ne bih rekla da je baš onako veliko, ali očigledno da voli da bude u centru pažnje. Znači voli da se ističe i to je taj neki, to se kaže, fragilni ego. Znači ona vuče ka nekom narcizmu, da kažem. Ali tu je ispod tog narcizma, znači fragilni ego, slab ego u stvari. A ta ljubomora koju ona pokazuje često, da li to dokazuje ljubav ili njenu nesigurnost ili nešto možda treće? Pa to što ona pokazuje to kao kroz ljubomoru, kroz tu agresiju, to ima veze sa tim, znači sa kontrolom, ima veze sa tim granicama koje ona stvarno su slabe. Znači ona ne da mira bukvalno nikome. Niti vidi sebe, niti vidi druge. Vito,
tvoj komentar na ovaj sukob? Sukob oko jaja, zbog jaja sa jajima. Maju znam veoma dobro i čak je šeta mi njenu kuću Lea taki dovede tamo na štraftu. Ona je adrenalinski tip, ona mora da se nešto dešava. Znači, da. Kada je mirno čuti ovo, ono, ništa se ne dešava, to nije ona. Da. Znači, ona će iz ništa da i napravi nešto, a veoma je sujetna na druge devojke i tu se vidi ta jedna i ljubomora neke devojke. Čisto je ne vole što je ona i atraktivna i tako popularna, ili za Aleks, recimo, isto drvlje i kamenje, ali... Ona je veliki igrač, da ne kažem igračica, i ona čeka nekog koga ona želi da vidi tamo. A koga želi da vidi? Pa ima dva kandidata, ja mislim, ne mogu sad da... Mogu da pogađam, ali da ne može ni ona da se odluči. Pa mislim da je car ostao kod nje najviše ovako u sećanju i u priči i da je najviše reagovala... Kako se kaže, everybody needs somebody. I svako od nas čeka nekog uzaludno, ali nekad se to obistini, na primjer. Tako da ona, verovatno, ja mislim da čeka cara. Dobro, sad ćemo imati svadbu Bilala i Maje. Ne. Ne. Ništa to? Ja, ništa nema od svadbe. To je samo privremeno neka priča i to Maja ima svoj plan i svoju želju i... Ona, eto, ide po tome, a nikakva svadba neće da bude ozbiljna. To može da bude reality svadba koja ne važe i da dođe matičar koji je u penziji, na primjer. Dobro, Bilal se ponadao da može ozbiljno? Pričao je o tome čak. Ona igra svoju igru i ja isto joj dajem zeleno svetlo. Neka pokaže sebe. Ona je to, ona ne izmišlja. Sve je legitimno. Da, znači, ja isto sam bio 240 dana, ništa nisam izmislio. Kakav sam, takav sam, bio sam to. Neke devojke glume izmišljaju nešto ovo, ono. Ali ona je tako, to je njena prava priroda. I ona bi bila nesretna da ne pokazuje to. To se nekom sviđa, nekom ne. Ali eto, to je ona, znači, adrenalinski tip i ona mora da napravi tako neku frku da to... A to će da se desi skoro. Možemo se setiti prošle sezone kada je Maja ušla da u sred najveće ljubavi Dalile i Cara, Car je otišao kod nje isto veče. Da li možemo ove sezone, možda nakon svadbe ili tokom svadbe, da se desi da uđe Car pa da Maja ode sa njim? Možda to možemo očekivati. Možda Filip ukrade Maju. Prošle godine je razbila jaja. Sad imamo loš predznak. Razbila jaja. A to nije trebalo? Pa nije trebalo. Razbit će ih svakako. Pa ona se i naljutila na Milicu jer je razbijala njena jaja. Pa upravo tu leži, sve u jajima. Sve, jaja su simbol svega. Možemo polako krenuti i na sljedeći highlight. Iako smo ga stavili drugo, vjerovatno je jedan od highlightova koje ste večeras najviše očekivali. Svakako i ova tuča je zakupirala vašu pažnju. Mislim, tuča, sukob, svega je ovdje. Ja ne znam čega sve ovdje nije bilo, verbalnih vređana i svega. Sad idemo na... Znate koliko mi volimo tog čovjeka, pogotovo ove sezone. Čak smo njegovu sliku stavili u rami i bit će svako večer u našoj emisiji Pitam za druga. Poštujemo ga i poštujemo ga iz razloga što on pokazuje kako treba voljeti, kako treba praštati ženi koju voliš i šta se treba uraditi. To je bezuslovna ljubav. Ako ti želiš da budeš i ako si srećna sa njim, ti budi sa njim. Kada želiš, ti se vrati meni i tako svaka čas. Kako može i ove nedelje je imao pa jedan težak izazov. Da sjedi i da mirno gleda ljubavni klip Zole i Miljane. Pričamo o Bebici i ajde vidimo šta se izdešavalo tokom ove nedelje sa njima. Bebica, Miljana, Zola. Gledao si prvi klip, jel ti vidiš da ona voli Zolu? Ajde, reci iskra. Ja sam rekao i tamo da sam vidio da postoje neka emocija, sad šta je ona radila i sve ostalo, to je to. Ona priča jednu drugu priču, konstantno se drži te priče, pa vidjet ćemo šta će da bude. Pričaj mi, bajke bila to, pričaj mi, ti ćeš otjerati zlo.
Sve vreme si preplakala. Iako ti on sve vreme govorio nešto... Ja ne mogu da to ćemo čuti možda sledećem klipu, ali... Sve vreme ti nešto šaputao i govorio... Joj... Ti ne možeš da slažeš nikoga, niti bilo dobro dok se ogleda. Pa tužno je, Milane. Ja od svih momaka njega sam najviše volila i to je normalno da... Me pogađaju neke stvari kad vidim klipove, kad vidim klip, naravno da mi nije sve jedno, naravno da se prisetim onih lepih trenutaka koje smo proveli zajedno. Čudno se osjećam kad je ona tu, nešto ima i nešto mislim da će uvijek biti cijeli život. Ja sam tog svjestan. I s njene strane isto. Isto tako svjestan sam svih dešavanja između nas dvoje i svjestan sam i siguran sam da je to najbolesniji odnos ikad. Bez obzira na ova dva snimka, tri što spuštena, zbog mene ne može zakamuflirati ni u bilo kojom momentu. Bilo je tu i lepih i ružnih trenutaka, ali... Koji u svakoj vezi? Ali ovo su samo lepi trenuci, naravno da ne mogu da budem imuna na sve ovo. Evo, reću prvi put transparentno, sve se mene pita. Nema tu ni Marija, ne može pomoći. Ni sto bebica, ni sto Siniša, ni bilo čega. Mene se sve pita. Ja razmišljam, pokušavam da se borim, da razmišljam još razumom. Ona je najbolje rešenje. Kod nje vlada isto i razum, malo i srce, ali više srce vlada kod nje nego kod mene. Jel' me plačeš? Jel' plačeš? Bori se, uradi onako kako tvoji hoće i neka bude tako. Mi pravo je pitanje, jel tebi ne smeta, ako svi vide da Miljana ima i dalje emociju prema Zoli, jel tebi to ne smeta? Naravno da mi smeta i malo pre smo isto to razgovarali tamo kad smo bili u... A što se smeješ sa Mikijem, dok Miki priča priču koja je stvarno realna? Pita se Mića kupa u bazenu. Ma to, ja i Miki smo tu pričali. I kao da ne želiš da tvoj mozak ošte primi bilo šta, tako izgledaš. Ne znam, stvarno je onako situacija baš, kako da ti kažem, odvratna. Malo prije me ovdje pitala jedna osoba, kao radi onako što ti želiš, šta bi ti volio? Rekao, najviše volio da nisam sad ovdje. Jo, ja bi sad zaplakala, majke mi. Pa ko ne bi kad je ovo zabranjena ljubav? Jako mi je krivo zato što, nažalost, moram tako da kažem, Miljana sedi pored nekoga zato što, da kažemo, tako mora da bi udovoljila svima oko nje. Da ne ulazim ponovo u taj odnos zato što me strah svega tog, znam koliko ćemo se izbamirati, znam koliko ćemo napraviti ponovo debile jedne od drugih. A da razmišljam o perspektivi, o nekom boljem životu, o nekoj sreći, da se ne lažemo, Milane, ja sam siguran da se to nikad neće desiti. Ona je pravila, kaže, budalo od sebe. Tako je. To je za njega u njegove glavi, jer je čovjek koji voli. Šta je radila Miljana? Je se Miljana tukla? Je se skidala gola? Je pila? Ništa nije radila. Šta je Miljana radila? Ništa nije radila. Pa bila je s onim koga voli, to je za tebe budala. Više bi volio da Željko, pošto će u svakom slučaju više odrastati uz nekoga, jer ja sa Miljanom, nažalost, ne mogu da živim, ali ću se truditi maksimalno da budem tu i da nadoknadim ono što sam propustio i mislim da još nije kasno za Željko Mali, ali ponavljam, više bi pet puta volio da Zola bude tu. Sad se svi manama neće kaže da možda nauči nešto njega, ali Zola je onako, ovo što sam ja do sad primetio, i urban dečko, i mangup, i imao neku spiku priča, ne znam šta bi od ovog čeka mogu da nauči Željko. Šta mislim? Da bilo, šta god ovi ljudi kaže, evo sad Ivan šta je rekao. Ma Ivan mene zanima. Mene, po najmanje. Pa to ti kažem. Po najmanje me zanima, tako da... Evo on kaže da bi više volio da mu dete raste... A ja nikad ne gubim, da mu dete raste u Zolu nego u tebe.
Pa to je njegovo mišljenje, ja ne mogu da utičem na njega. Ne, rečenicu ima da kaže, to je njegovo mišljenje, ne zanima me. Šta ja? I Miljana to zna. Šta ja mogu sad da utičem na Ivana da on promeni mišljenje? Čekajte, zadrugari! Meni bre, šta ti misliš o svemu, zemljače? A kako mogu da se osjećao? Vidi ga ovaj. Kako bi se osjećao? Pa on kad bi pričao kako se osjećao, to bi bilo drugačije. Sve bi bilo drugačije. Ja za ovu godinama pokušavam da navučem sram te bilo koje... Nikad nije nešto loše reći. Ružu reč nikada zemljala. Kad su govorili ovde neki da je ona luda, haos je pravi. Verujte, kaže da nije ona pametnija od vas svih. Sad smo, Sanja, sad reći sve isto. Nazad, tako ja sam hrana da pričam, međutim mi nismo bili još uvijek u live-u, ali ja sam se, Boga mi lepo ispričala, ali nema veze, mogu ja to opet. Tako da vi osjetite šta je ona sve rekla. Ona je ispričala sve što misli o Miljani, Zoli i Debici, a vi to niste imali priliku da čujete. Šalim se, naravno, čućete večeras od naših sjajnih gostiju. Petro gostiju večeras sa nama, nismo sami, Redaljka je i komentarišemo sve svaku iz svog ugla. Kao glas naroda večeras sa nama je tu Vita Tarot. Psiholog Dragana Ivanović i na nju ste navikli i ona je često naš gost, volite da je slušate, bila je i u Zadruzi. Bivši zadrugar Milica Dugalić, znate koliko ona može da priča i jedan od najsimpatičnijih zadataka koji smo imali je bio, kada je Vladimir, jel tako, rekao da prokomentarišeš sve zadrugare redom, to smo svi uživali nekih 5-6 sati kada si došla do trećeg zadrugara i tu smo prestali. Da svakog zadrugara pona osob iskomentariš. Da. Pored tebe sedi Nina koja je novinarka i predstavlja Alo večeras, a naravno i sebe lično. Komentarisat će šta to znamo, to jest ne znamo o zadrugarima večeras. I Stefan kao naš stalni gost samo na različitoj poziciji, ali večeras prvi put ispred firme Asto Centar Fond Lider, tako da možete da pratite tu kako direktno da mu se obratite, da pišete njemu ili bilo kome drugom iz firme Asto Centar Fond Lider. Hoćeš da kažeš jednom za Stefana? Naravno, ako neko ne može da čita ovo sitno kao ja, pošto sam ćorava, da me... Izvinite, nisi puno minus 7 mi je dioptrija. Minus 3, bez vezanja, minus 3 mi je dioptrija. Ali duboko minus 7, bravo. Minus 3 i minus ne znam nijakoliko. Sve što je potrebno da pošljete Stefanu, tačnije za Stefana, ako hoće da vam on odgovori na vaša pitanja, Stefan DP, razmak, datum, vreme, mesto rođenja i vaše pitanje na broj 1298. Da, highlight koji smo gledali malo pre bio je upravo Miljana, Zola i Bebica. Sinoć je ušla i Marija, tako da se priča dosta promijenila, ali to ćemo nakon sljedećeg highlighta. Sada ćemo se nekako fokusirati na njih troje, tu ljubav, tu hemiju, nekako kako ne idu jedno bez drugog. Ali čak su i u izolaciji bili sva troje. To je zasigurna trojka. Zasigurna trojka. Pozdrav Zivanu Šopiću ko gleda večeras. Mico, ćeš ti prva. Pa taj ljubavni trougao, nekada je dvougao, nekada kako je... Ili će Miljana na kraju ostati sama. Ona je toliko tužna i toliko je sama i toliko je usamljena u svojoj porodici usamljena. Jer ona kao žena traži čoveka za sebe, muškarca za sebe, neko s kim će deliti sve i dobro i zlo. A to je neko sasvim treći. Treći? Jer su Miljana i Zola dolazili kod mene kući. Kako je moguće da je sama? I ja znam. Tu je Ivan Marinković, Zola, Bebica, Daniel. Kako je moguće da je usamljena? Pa zbog toga što nije ni sa Zolom, ni sa Bebicom, ni sa Danielom. Dobro, jesu svima pomalo. Ni sa jednim od njih, nego će sigurno u životu biti, jer je ona naučena da sluša majku i njena majka koja je ušla, ona će učiniti sve da je Miljana posluša. I uvijek bude onako kako Marija kaže. Dobro. O majki ćemo jako brzo i da vidimo da li je sve kako Marija kaže. Zanima me sad u koga, Mico, ti misliš da je Miljana zaljubljena iskreno? Četiri frajera su tamo, njena bivša. Koga ona to najviše voli? Pa ona misli da najviše voli sebe i da najviše voli Zolu, sve trojice ili četvorice koliko ih ima tamo. Ja nešto ne bih rekla da ona najviše voli Zolu, ali se sećam situacije kada smo ona i ja čekali da Zola dođe iz Dervente kod nas u Beograd, jer je ona bila kod mene kući i ona je ceo dan bila u stresnoj situaciji. Ushićena. Ja sam stalno morala da je vraćam u život zbog toga što se tresla. Zola dolazi, pa Bogu, kao da će da dođe ko? Pošto sam ja žena iz 20. veka, ja mogu da kažem
kao da će da dođe Tito. Tako, pa dobro, Zola je za sebe rekao da je Tito. Tako Tito. Se ponašala, kao da će da dođe neko ko će da je oslobodi od svih briga, ko će da zadovolji sve njene težnje, sve njene prohteve, neko koga, oko koga će ona da se zakači, da ga zagrli, da ga stegne, jer je ona željna tog zagrljanja. Pa izgleda da upravo tako, ona ga i zagrli, stegne ga i zadovolji se sve. Zagrljanja i topline. Ona je željna toga da bude žena, jer je rođena žena. Da. Dragana, da li je Miljana samo pored Zole žena? Nekako nam pored Zole iskreno izgleda najsrećnija, iako smo mi odlučili da ove sezone možemo slobodno favorizovati Bebicu, jer je čovjek heroj, pokazao je koliko je voli, bio je uz nju i u najtežim trenucima, čak i u trenucima kada je ona bila sa Zolom. Svaka čast za njega. Da li možemo reći da Miljana ipak Zolu najviše voli? Pa od svih najviše Zolu. Najveće stresovi je imala zbog Zole i najveće priče su se vodile oko Zole, najviše svađe sa njenom majkom, sa njenom čitavom porodicom su bile zbog Zole, zbog Zole na ponašanje. Najviše abortu se je bilo zbog Zole. Da, naravno, naravno. Sebe je stavila u drugi plan. Sebe je stavila u drugi plan. Recite. Izvinite, nisam čula. Nisam ni ja čula što ste vi htjeli. Slušam Sanju. A sa Sanjom, jel da? Ne, oko pobačaja, oko toga pričamo. Da li je bilo i sa Bebicom ali jedan pobačaj? Sad nisam sigurno. Ja sam negdje nešto pročitala da je imala 7 pobačaja. Sad, šta je to nešto, da li je to istina ili nije istina, ili se to dešavalo ili nije se dešavalo. Uglavnom, dobro, što se dešavalo, svako smo pratili kroz sezonu. I uopšte, sve je bilo zbog Zole. Nije važno. Sve je bilo zbog Zole. Sve je zbog Zole. 3 puta je bilo zbog Zole. Dragana, htio sam tebe da čujem također kako ti komentaršaš ovu ljubav, ovaj ljubavni trougao, mada možemo reći da je i romboid, pošto ih je tamo malo više, ali evo sad se fokusiramo na njih troje. Da. A meni je to isto kao da gledam prošle godine. Pa, otprilike, da. Samo što je na kraju bio ovaj Bebica, onda kad su se pobili, onda je baš onako bio agresivno. Ovako se vreme isto gledao, trpeo, čutao, gledao, ništa. A šta je to u Bebici, pošto evo, pokušavamo još od prošle sezone da provalimo kakav je on zapravo, da li se folira, da li je preinteligentan pa se folira ili da li je čovjek, što bi rekli, narodski lud pa sve ovo trpi, iz kog razloga i kako čovjek može da izdrži sve ovo, jer ovo zaista što se njemu dešava, sad šal na stranu, nije lako gledati nekog koga voliš, jer makar nam izgleda da voli Miljanu, sa nekim drugim i svjesan si da nije to, a gledaš sve te ljubavne klipove, gledaš kako ona svaku priliku koristi da priča i bude kraj Zole. Ona je kako zaplakala, da, ona je zaplakala, ona sedi pored Bebice i plače za Zolom. Za Zolom. Kako je moguće da on sve to trpi, da ništa kao lagano, sve je okej, okay, plaču ti za Zolom, ali mi se volim. Pa ja sad ne znam da on stvarno ima neki, kako bih rekla, plan ili cilj u vezi sa njom. Pa da nešto hoće, jel to kad su bili van reality, oni su nonstop bili zajedno. Ali očigledno kad su ovde u ovom settingu, on tu nema prostora uopšte. Pa jer je Zola tu? Ne, Zola je na prvom mjestu. Zola je na prvom. Dolazili su i kod mene i na Brocava. Išli smo i kod Mikija u Kupinu kada je dobio bebu. I družio sam se s njima i Tarot i svašta nešto. Ali ona stvarno kad ga gleda, ona se drke, trese, sva se trese kad ga trese gleda. Trese se, to je neka strast. Požuda. Animal. Da. Onaj životinski nazor. Neobjašnjivo nešto. Da. On je za nju, verovatno je zavezana u tom nekom eročkom smislu. Za Zolu. U glavi, hipofiza, proradi. A šta je onda u toj ciloj priči Bebica? Bebica je kao i ovi braća iz Novog Sada što su upali ovako nepoznati, nisu neki na glasu bili likovi, klaberi neki ili nešto. Onda je tu iskoristio taj jedan moment kada je ona bila sama dole malo po Nišu ovde onda, ali tu to je samo, ja mislim, neki trik, neka imitacija da bi on ušao u program. Mnogi imitiraju i glume tamo, zbog para, šta znam, ali nije to prava stvar. Njena prava ljubav, strast je zbog trenutka slave, zbog novca, zbog trenutka slave, zbog prepoznatljivosti kada izađe. Eto, ja sam već neko, da je on čovek na mestu, on bi bio pored svoje prve supruge i vodio računa o svojoj deci. A ne jurio za Miljanom i bude pljuvan, psovan, gažen, plaćen, ponižen, pre svega ponižen. Stefane, eto, čuli smo da Miljana voli Zolu većina, makar ljudi tako misli. Da li Zola voli Miljan?
Miljana je vaga u horoskopu Zole Vodolje, oni su u čistom trigonu astrološkom, a numerološki se sećam da su trostruko karmička veza. Ja sam Miljani rekao i prošle godine će ona imati novu vezu u rijaliti od koje neće biti ništa. Jer će ona ponovo vraćati Zoli, što se tako i obisinuo, tako se sve i dešavalo i događa se i trenutno. Miljana je više emotivna ili sa emotivnije strane više gleda ka Zolu, jer je tu vezu i sećanja, dug vremenski period i navika i strast. To je kod nje sve pomešano, a pritom ona je vrlo nagonski tip. Ona ne ide, isključivo se vlada svojim emocijama. A Zola se otreznio posle prvog ulaska ili posle prve sezone kad je prošao i video je da je to cirkus i pakao biti u Family Kulić. Tako da postoji ta neka dragost, nemoj Miljana, u srcu draga i on nju neki način voli, ali je sad isključio to sa racionalnog aspekta posmati, pa kao reality. Prošlo se za ono se hvalio kako je bio ispoštovan što se tiče honorara i ne, sad ima svoju ulogu, ima svoju taktiku, neće on se Miljanom ostaviti, nema se Miljanom nikakve planove u budućnosti. On je čak i u par navrata i prokomentarisao i za neke druge učesnike treba da ufuraju svoju priču jer ovo je reality. Znači on dosta osvestio taj svoj deo uloge, tako da on tu Miljanu ne ide prosto. Nažalost, on je samo još jedan učesnik više koji Miljanu gleda kao projekat i to je to. Što se tiče Bebice, ali je bazično mu je draga, ali daleko od toga da on ima neke vizije, misije vezano sa Miljanom. Što se tiče Bebici, mislim da je život pre Zadruge bio vrlo monoton i dosadan i da mu je falila doza adrenalina i da je mnogo prijalo to sve sa Miljanom, ali daleko od toga da tu imamo neku ljubav. Pazi, on u jednom komentaru, u jednom momentu komentariše kako je Marija zgodna, dobra riba, žena, da. Znaš, prosto se tu dovodi u pitanje, ono gleda je majku, bira je čerku, ono kreva, opet se vratimo na majku. Pa onda sinoć Ivan Marinković mi Zona pominju kako Marija i Bebica žive zajedno, pa idu na kafu, Zola čuva dete dok Marija i Bebica idu na kafu. Idu, mislim, znaš, dosta se tu ubacuju neke druge... Da, sad ćemo posebno i o Mariji, zato što imamo bukvalno highlight, njen ulazak. Nina... Ali je on pametniji, racionalniji što se tiče i materijalnog smisla, odnosno Zola. On kaže Zola da je klošar, da je niko i ništa, tako da se Mariji sa tog intelektualnog aspekta više sviđa Bebica zbog stila života, jer odgovornima dvoje dece, radi, mulja, petlja, nešto, ne znamo i dan danas čime se bavi. Tu, a i naša sa Marija, Marija to cijenje, Marija gleda to iz više perspektive, šta je najbolje za Miljanu. On je najbolja verzija za Miljanu iz tog ugla. Ali džabe kad Miljan ide srce, Miljanu uvezuje i sećanje, i nagon i... Dobro, možemo reći da nisu čak niste godine, jer Zola je bio dosta mlađi u trenutku kada je prvi put bio u vezi sa Miljanom. Bebica ipak zreli, mislim da ima 35 godina, tako da... Ko? Bebica. A Bebica je rekao Zola. Da. Mislim, zreli je odnosno na Zolu koji je tada imao 20, možda 3 godine. Znamo li Zola u 2022. godini, ne znam šta je konjunktivitis, pitao će se umreti od konjunktivitisa. Mislim, znaš, ona sve padne u vodu i 5 godina realitija i 30 godina života, neke elementarne stvari. Meni to u očima... A dobro, čovjek nije imao konjunktivitis, tako da, eto. Išao u vretić neka, mislim. A dobro. Mogu je čuti negdje. A šta je mislio da je to? Nisam ispratio. Pa pitao da li se umirao od toga. Ne znam šta je. Uplašio se da ću umreti. Dobro. Tako, znaš. Da, pa ga je Marija malo milkila da pogleda... Milkila ga je, da. Šta ima u oko. Šta je zapravo? Nina, znamo da Miljana je u svakoj varijanti čitana bila to čak Daniel, Ivan Marinković, Bebica, Zola. Sa kim je čitaocima ona najzanimljivija? Pa definitivno sa Zolom. Miljana voli Zolu i definitivno gledaoci vole da čuju tu priču Miljana-Zola, jer priča Miljana i Bebica definitivno nije interesantna i manju ruku ne pije vodu. Bebica je podržao Miljanu u svakom smislu te reči i narod je podržao to, ali Miljanino srce definitivno ide za Zolu, tako da... Mislim da tu će ili odlučiti Miljana ili Marija. Da li možda Miljanu najviše privlači Zoli upravo to što je Zola na neki način zabranjen, svi su protiv te veze, i Zola je na neki način, kako to da kažem, Bebica je, kako god Miljana kaže, bit će tako. Zola ipak nije tako. Pa znate kako, zabranjeno voće najslađe. Tako da mislim da je to Miljani definitivno najslađe, a Miljana uvek ide... Samo kad bi Zola bio voće. Da. Miljana uvek ide nekom emocijom i vodi se tom emocijom. Tako da Zola se malo uobrazio, da kažemo.
Tako da vidjet ćemo... Sad baš misli da je tata igra. Da, Zola je prošle sezone ušao i rekao cilj mi je finale. Da, bio je u finale. Ove sezone mu je cilj top 3. Da li možemo vidjeti Zolu stvarno u top 3 na kraju? Pa vidjet ćemo da li će Zola obrnuti igricu. Njegov... On je najavio da će da obrne igricu. Da. A, mene zanima kako vaši čitaoci reaguju na priču između Miljane i Ivana Marinkovića? Pa pravo da vam kažem pola-pola. Miljana ima neku svoju stranu priče, Ivan ima neku svoju stranu priče i sad nije na nama da sudimo ko je tu u pravu zapravo, ali hajde da pustimo da se to odigra do kraja pa da vidimo šta je zapravo tu cela istina. Jer Marija je sinoć ušla i iznala neke nove detalje. Ivan je stao na svoju stranu, Marija tvrdi neke svoje priče i Marija je sinoć čak zapretila Ivanu da neće više nikad vidjeti dete. Tako da opet tu su neke službe koje moraju da sprovedu taj zakon, tako da vidjet ćemo šta će se dalje dešavati. Gledat ćemo u highlightu sljedećem šta je sve Marija pričala i je svašta pričala, čak i pretila. Jest. Da. Najavili smo da ćemo gledati highlight večeras, ulazak Marije koji se sinoć dogodio. Idemo upravo na to i onda da čujemo komentare naših gostiju i na Mariju, a i na odvijanje upravo ove situacije u nastavku, jer ulazko Marije mislim da se dosta stvari menja, kao što se desilo i sinoć na kraju krajeva. Skoro situacija okrenula i to možda u nekom smjeru u kom nismo očekivali. Ali ajde prvo da vidimo njen ulazak. Dobroveče gledalcima, dobroveče ukućanima kojima se nisam javila sada pri ulasku. Što kaže Miljana, malo je glupo svakom. Dobroveče, zdravo, tu se gubi vreme. Miljanina majka, za one koji ne znaju, a verujem da znaju svi. A verujem da znaju svi. Vas delimično poznajem. Sa nekima sam bila u realitiju. Neke poznajem, dve osobe poznajem iz drugog realitija. Neke sam gledala u ovom realitiju na TV ekranu, tako da mogu da kažem ima dobrih ljudi kudi kamo. Tako da to je to. Slobodni ste, idem ja da zapalim cigaretu. Prijetno. Ajde. Nema šta da te bude strah, neću. Pusti polako. Dođi, poslušaj. Ne. Dođi ovo, neće ništa ti kaže, rekao sam. Dođi ovo, ajde. Ne. Jako? Ako mi bude rekao, kad budem počela da te udaram. Ne, boj se, dođi ovo. Slobodno. Si ljuta nešto na mene? Naravno da sam ljuta. Zašto? Zato pričat ćemo, ima vremena, sačekaj. Ja nisam došla da idem kući. Misliš, ako imam torbu, došla sam da posedim da pokrem da idem. Dobro, ja neću išla sa nebe dobro udaram. Ne moraš. To je idealno. To bi bilo idealno rešenje da više ne budeš sa nekadom. Ako si dobar čovek, kao što te ovde navodi da si dobar čovek, on nije zaslužio od tebe nikakva poniženja. A niko te ne tera da budeš sa njim. Ja sam to i došla da mu kažem. I nikad nije. Da te je pozdravila bankarska službenica iz Niša. I da je rekla, gleda šta radi Miljana sa tobom, a gledala te je u prošloj sezoni. U prošloj sezoni te je gledala. Sve znači, apsolutno, kaže, ako ga Miljana vidim, kaže da ga neće, ne voli ga, kaže Miljana, ovo, teta Marija kaže, ja ga čekam. Meni se mnogo sviđa, bit ćeš u Nišu, živet ćeš u Nišu, kad god hoćeš možeš da dođeš kod nas, ali da bi bio srećan, Miljana ti više nije potrebna. Zašto da bude u Nišu? Pa šta će ovde kad mi mora da budemo u programu? Pa zbog kad je Željko da dođe? Pa bio je. Pa zašto? Dobro, vi sebe. Sada ti pričam za seksualni odnos. Kao kravuljina neka. Evo vidit ćeš klipove kad izađeš kao što si uvek gledala. Kao kravuljina. Kako kad se ništa ne vidi? Sve se vidi. Šta, ispod prekrivača? Ma kako je bilo u WC-u? Lažeš. Da. Vidi se sve. Jo, pa ne. U tuš kabini. Pa jer ima 360 kamera. Goli! Kamera 360. Goli! Ne. Nego si skinula pa se natrtila od pozadi. Ti materina idiotska. Nije te sramota da se ponašaš uljudno kako dolikuje muškarcu.
koliko god da ti je teško i da ti je teško i da nije da ti je teško, nemoj da se ona zato beži od tega, ona vidi. Ona samo kaže ovo je budala. Takav joj ne odgovaraš. U ljubavnim odnosima. Na tom mislim. Da staviš prst na čelo, da sedneš sam sa sobom, niko ti nije potreban jer nisi glup. Nego si pametan, vidiš i sam kakva je situacija i šta je i kako je. On se igra s njom, ja znam, pa ja a ona ga voli. Ja razumiješ? E. Nemoj, nemoj činiš, nemoj. Mi te ljubljujem, ljubljujem. Ne, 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 nećeš mi ti govoriti jer ću ja spavat, Madonna, pa ja ti nisam me... Pored mene, dođe da pokažem. Dobro veče, dobrodošli, bolje vas našli, bolje nas našli. Emisija Redaljka. Emisija, hoćeš da stojiš ili da šediš, brate, svaki put cik-cak. Emisija u kojoj pričamo o svemu što se desilo u Zadruzi, u Nedelji za nama. Desilo se dosta zanimljivih stvari, vi ste izabrali one najzanimljivije i upravo to smo i gledali. Večera smo imali ekskluzivno prilog koji niste imali priliku da glasate. Ja se sinoć u kasnim večernim časovima desio, to je tačnije tokom naše emisije Pitan za druga, to jest ulazak Marije Kulić i nešto što će svakako da utiče na ostatak realitija i da ga već utiče. Da, pokrene u drugom smjeru kao što je to već i krenulo. Ispratila si ulazak, vjerovatno. Da, ja sam vratio čim sam došla i da vidim. I ulazak, i šta je rekla Miljani, i danas razgovor... I treba da poslušavaš je... njene savjete. Ali nisam očekivala kako je rekla, da će jače ona i... tako reagovati. Više i jače. Kako je rekla? Kako što je više jače? Za Miljanu i da ima odnose. Rekla je da je kravuljina. Dobro to, ali rekla, nešto je rekla da je poruka je više i jače. Zaboravio sad, eto. Sad smo gledali i već sam zaboravio. Da čujemo kako naši gosti, kojih je večeras pet, kao što ste ispratili, sa nama komentarišu sve ovo što se izdešavalo, to je sami Marijin ulazak. Nina, hoćeš ti prva, očekujem da su portali istog sekunda pisali o tome koliko god je to negdje bilo možda očekivano i neočekivano, svi su se nadali bit će ranije, bit će kasnije, možda neće još, ali svako Marijin ulazak je privukao veliku pažnju. Pa definitivno je Marijin ulazak privukao veliku pažnju. Marija je sinoć ušla i nastao je muk za crnim stolom. Definitivno. Marija je besna na Miljanu. Prvo što zbog tih vrelih ajde da kažemo, scena sa bebicom. Drugo što je Miljana nakon njenog ulaska priznala da voli Zolu. Ona je ustala i rekla, ljudi, ja volim Zolu, meni je bebica dosadan. Dobro, ali Marija je rekla, idi kod Zole. Ona je poslušala svoju majku, kao i svak majku, slušajte, majka je jedna. Šta god majka kaže, Miljana je pravi primjer za to. Da, Marija čim je rekla, ostavi bebicu, nema više da ga blamiraš, da ga ponižavaš i tamo gdje ti srce želi. Ona je iste sekunde otišla kod Zole, ali iste sekunde. Jeste, ona kao da je čekala to da i Marija kaže, možeš, idi slobodno. Miljana bre voli ljudi Zolu, nemojte da se lažemo, mislim, to je definitivno tako. Tako da Marija je samo tu došla da opet stane na stranu bebice, jer Marija je definitivno na strani bebice. Marija je sama rekla, ja sam na strani ovog čoveka i ne želim da ga Miljana ponižava, ne želim da uopšte vređa njega na sam... Čak mu je drugu devojku našla, bankarku. Da, bankarku, da, rekla je, da, ona je baš u pušioni rekla Miljani, to je bebici rekla kao našla sam ti novu, da kažem, devojku. Zamenu, tako je, zamenu. Misleći verovatno da će Miljana možda reagovati, ali Miljana neće reagovati na to. Meni je bilo simpatično kad je rekla, pa da, doći ćeš ti u Niš da živiš, samim tim ćeš biti i sa tom devojkom iz banke. Ona je upravo to i naša, ona već posljedno zna da od njih dvoje neće biti ništa od Miljane i da se oduži bebici na neki način, nekaj ti si dobar čovjek, Bog će to sve ti vrati na dobar način. A znam da si nego ti kaže da ovdje ćeš u Niš da živiš. Narod će to sve pozlatiti. Izdrži 9 mjeseci i to ti je to, to ti je što ti je. Veliki je problem što smo ušli u treći mjesec kako rijati traje, a od tih 50 učesnika niko se od novih nije zvojio sem... Bilala. Bilala. Tako da je logično će Marija da... negdje da zove takvu pažnju i ukućenih gledalaca, jer se ništa novo nije desilo. Tih 50 učesnika sem Bilala, svi su negdje senka
u senci, tačnije Maje i starih zadrugara, pa čak i eto Jelena koja je stari igrač ne može da će izdrža, a kamoli novi, nemaju priču, dosadni su, bez talenta su, totalno odsustvo kreativnosti, nema ništa, prazan hod. Tako da ovo je sasvim logično i normalno sve događaje. Marija je kada je ušla rekla da ima borbu, rat, kako god, na pet frontova. Kaj frontova je rekla? Frontova, da. Da, ne znam na kojih pet je mislila. A da, rekla je za Zolu, Miljanu, Ivana Marinkovića i za Smrdlu mislila na Jelenu Glubović. Aha, no, a ko je peti? Pa ne znam ko je peti. Rekla je pet. Ja sam čuo, zapamtio da je pet. Saznaću, svakako ćemo saznati jako brzo jer Marija tu se ne uslučao svakako da uđe u sukob. Stefane, kako je tebi bila reakcija Miljane na Marijin ulazak? To smo svi primijetili da svakako ne je bilo sve, no i čekala je sve dok Marija ne kaže bilo šta da ona odreaguje dalje. Mamice, ja volim Zolu. Kao mama, čao. Čao, mama. Da. Tu si. Pa, Marija se nije javila kada je ušla, mislim. Da, pa to je njihova ta standardna porodična priča. Oni tako reaguju prije 10-15 minuta. Miljani je bitno samo da je Marija ne osuđuje previše i da su tatice i mamice da su dobro, da niko nije ugrožen. Tako da je sada oprošteno u roku od 3 minuta te otišla kod Zole i to je to, tu završena priča. I nahranila Zolu. Nahranila Zolu i tako. Godina prođe, Miljana i Zola nikad. Godina prođe, a Zoli sve bolje i bolje. Vito, rekao si da ih poznaješ. Ješte. Dobro je što je ušla mama da ubrza tu stvar i da prekine tu jednu izmišljenu priču i ljubavne odnose ili nešto. Mala, ja je zovem Mala. Znam je iz drugog realitija jednog isto i dugo je znam, 3-4 godine. Ona nikad neće da odraste. Ona je na tom nivou, ja mislim, kao ove devojke u pubertetu. Tako, eto, mislim, 16-17 godina, možda i manje. Znači, ona nije zrela. To je negdje i Marija spominjala sinoć u studiju. Tako da, u tom smislu njoj se i oprašta i ludosti neke i tako, ali u suštini ona je dobra duša i treba ljubav i pažnju. I nekad možda nije imala ni kući to. Dobro, ne može baš dobra duša da udara štiklom po glavi, da buši nekome obraze mikrofonu. Dobro, vi što ste na sudu, to sad... To su ekstremni slučaje. Ona je matura i probušila obraz za mikrofon. Ali matura je dobra sa njom. Kad pukne film... Ali to ne može da radi dobra osoba. Kad pukne film, ali ona, u stvari, ja mislim to malo je, ne kažem zaostala gruba reč u razvoju, u tom mentalnom smislu. Ali ima to dječijeg u sebi. I... Falio je ta jedna ljubav i pažnja i tu je Zola ostavio u tom erotskom smislu najveći trag i to se njoj najviše sviđa. Proradio je možda adrenalin, dopamin, uzbuđenje, ushićenje i to njoj znači. I to automatski iz mozga hoćeš da se ponovi. Svi mi imamo neke stare ljubavi koje pamtimo, ali svaki ima nekog u glavi onog prvog, tako nešto. Znači, u tom smislu ona sad će da živne i dobro je što je došla Marija da joj to da aminuje to. Marija je sigurno svojim ulazkom razdrmala sve za drugare. U tom smjeru je nekako krenula. Ja mislim da je pravi moment bio da ona pređe na Zolu i da bebica bude prošlost i neispričana priča, ali to je tako samo privremeno sve bilo i nema težinu, nema težinu nikako. Bebica je prošlost i ne znam da li će tamo nekog da pronađe ili ne, ali možda ima tamo devojaka koje će da idu na njega. Vidjet ćemo, da. Mislim, i za Zolu su pričali, a vidjet ćemo kako će bez Miljane, pa je Zola i prošla i ove sezone pokazao da može i bez i sa Miljanom. Reći. Gledajući istorijski, posmatrujući čovečanstvo, hrišćanstvo u Novom Zavetu počinje sa majkom Marijom. Očigledno i ovdje Novi Zavet počinje s ulaskom majke Marije, pa će vjerojatno se završi ova biblijska priča
sa Marijom, tako je to črno-sudbinski neki moment. Viš kako to ono igra, istorijski, biblijski, zadrugarski, bez majke Marije. Drugačije ide od Marije, da. Šako sam se vrtio oko majke Marije. Dragana, mene zanima i tvoj komentar. Pitao sam i Stefana za reakciju Miljane i tebe mogu negdje pitati. Taj strah od Miljane, od Marije, vidimo i svjesni smo toga još od kad su se prvi put pojavile njih dvije na malim ekranima zajedno. Kako ti to komentaršeš, toliki strah od majke i opet kada je majke nešto dozvoli, onda može pa i glavom u zid, što bi rekao. Žena ratnica, Marija, kako bih rekao. Pa meni je bilo onako, njihov odnos je specifičan i ono što upade u oči jeste da je ona ušla i da se nije ni pozdravila sa njom uopšte. Što je izazvala kod nje još veći strah? Pa, da, strah, ignorisanje, ali to govori o njihovim odnosima. I o tome kakav je odnos u stvari između ćerke i majke. I onda to dosta govori zašto se Miljana tako i ponaša. I sve ono što je ona njoj rekla sinoć na onakav način stvarno ne stoji. To je vjerovatno još gore u životu van realitija. Ali izvini, ona je bila još i blaga sinoć. Kako Marija zna. Kako Marija zna. Sjećamo se kad je ušla u prethodnu sezonu, bila je mnogo gora nego sinoć. Pa dobro, znači ona samo to, kako da kažem, nekad je gora, nekad malo blaža, ali tu nema, znači, odnosa, toplog odnosa, nema empatije, podržavanja. Jedino ovo sad kad je Miljana, mislim, letos, to što se dogodilo sa njom, ali ona je prošla pored nje, nije ni pogledala, a pozdravlja se sa drugim ljudima. To je stvarno onako. I interesantno mi je bilo da su svi pričali oko deteta, a svi su unutra u reality, a dete je tamo. A svi se brinu za dete. Pa dobro, moraju zaraditi. Pa moraju, ali to je onako baš... Da, dete je blizu, zbrinu to. Pa da, ali to, kako se oni svi brinu za njega, u stvari niko nije s detetom. Mico, da čujemo i tebe. Ti si neko ko je provela sa njima što sezonu kao učesnik, što i par puta si eto i brinula oko deteta. Ja znam kad je bilo u našoj sezoni i bila si tu i da ih smiriš kada su jednaka drugoj krenule. Kakav je tvoj komentar? Jer eto, poznaješ, bili su kod tebe kući na kraju krajeva. Da, ja sam odlazila za Niš. Da, i ti si odlazila kod njih. Slava, rođendani, krštenje, rođenje. Jesu se one koliko promijenile? Uvijek i privatno je ovako. I u kući je tako. Marija je dominantna osoba. Njen suprug se sklanja, ima svoju nekakvu životnu priču i Marija je neko ko trasira živote, ne samo Miljani, nego i drugim dvema ćerkama. Da, da. Evo, sama činjenica da je ona rekla, izjavila, danas sam pročitala negde, neki tabloid, nešto, kaže, ja sam staratelj malog Željka, Željko Kulić, a kad mene ne bude bila, staratelj će biti Ana. Ja sam to testamentom ostavila. Znači, ona je apsolutno razmišljala o budućnosti. Isključila Miljanu iz života svog deteta. A u ono vreme, u trećoj sezoni, kada smo bili ti i ja zajedno, ja sam htjela da joj pomognem u nekom određenom momentu kada nije imao ko da čuva dete. Smatrala sam da sam ja korisnija da budem tamo pored Željka, da ne bude dete samo, jer je Marija imala poverenje u mene. Ono što ja znam, to možda niko ne zna i ostaće kod mene da niko ne zna u mojej glavi. A šta je to? Ima li nešto da nam možeš otkriti od toga? Sve što mogu da vam kažem, to je vezano za reality. Ništa iz privatnog života vam nikada neću reći i nikome neću reći, jer ja sam žena starog pola. Ja sam žena starog pola, a vi možete da vidite sve ono što se dešava. Međuljudski odnosi, porodični odnosi, da li je porodica zdrava ili nije porodica zdrava, kakav je odnos prema svoj deci, ako imaš više dece, kad vidiš da je neko, da se prema nekome obraća sa mnogo žešćim i mnogo težim rečima, da nekoga držiš na uzdi sve vreme, dok ostale maziš, ljubiš i paziš. Jer, na primjer, evo samo ću to da kažem, uđe u apartman i kaže, jao, lepotice moja, gde si lepotice? 10 minuta nije prošlo, njih dve se u katastrofalnoj svađi. Da, ima onaj klip. Samo to mogu da vam kažem. Ima onaj klip gde je Marija zvala Miljanu da dođe do apartmana. Dođi, sunce, mamino, kad je došla Miljana,
Pljunula je, Marija je pljunula Miljanu i lupila je šamar. Dobije šamar, kao ništa, čušku kao ništa. A vi biste vjerojatno završili kao svaka babysitterka koja je bila u realityju na kapi. Da, a ja sam imala... Ja sam prema tom detetu imala previše empatije. Da. Previše. Možda mnogo više nego njegovi bliski rođaci. A kakav je tvoj komentar, pošto ih poznaješ, znaš kakav je njihov odnos prema Ivanu bio, kakav je tvoj komentar na Ivana i njegovu, ajde kažemo, roditeljstvu ili to što nije baš toliko posvećivao pažnju? Marija ne može da zamisli Ivana u životu. Ovo što je ona tu i što je Ivan za crnim stolom tu, a Ivan je dobar igrač, da se razumemo, govorimo o realitiju, ne govorimo o čoveku. Marija će pokušati na sve načine da slomi Ivana, da Ivanu oteža boravljanje u realitiju. Jer to je njen cilj. Ona drugačije ne može da pokaže revolt i drugačije ne može da zaštiti... Već su sinoć ušli u sukob. Ne može da zaštiti svoju porodicu i malog Željka, zato što je to biološki otac koji može da traži DNK test. I onda sve zakonske sankcije snose Kulići, a Ivan Mariković može da viđe svog sina ili da uzme svog sina ako socijalni radnici procene da to mesto gde dete živi nije prigodno detetu od 4 godine. Jer će on sutra imati 5 i 6 i pođe će u školu i znaće se, on je u medijima, on je javna ličnost kao i svi koji su dugo u reality programu. Kao njegova mama, kao njegova baka. Ali još nešto ću vam reći. Svi ostali igrači... 2015. 16. Ivana Marinković. Ivana, da, iz kraja gore, ja sam stavao na Zvezdari ili dole u Mirjevu, tu su se viđali oko Vuka. Koliko na njega može uticati Marijin ulazak? I hoće li ga poremetiti? On nije tipičan otac, nije domaćinski lik, nije ono, mislim, koga bi poželala neka žena ili mama za svoju čerku. Voli po kladionicama, voli da se smuca ovde, onde. Nije onaj tip kao ja. Ja nisam domaćinski tip. Isto, celu noć po splavovima, tarotima, saže, kladionica malo ovde, onde, po Evropi i po svetu. Ali, znači, on nije uopšte za oca. Da, ali može li to nekako da se promijeni u njemu u jednom trenutku ili... Ne. Ne, to je ne može. Dragana, da li može da se promijeni to u nekom trenutku u čovjeku? Mislim, čovjek je, pričamo o čovjeku koji je već 2 puta postao roditelj. Roditelj je, to jest, 2 djece. Da, pa on ima prednost kao otec ako se odluči kao za staratelja u odnosu na sve njih. Kako da? Ima prednost da bude staratelj detetu kao otec u odnosu na sve njih. Ako se on odluči, mislim da se ona toga najviše i boji. I on je bio vrlo, nije dozvolio da ona njega isprovocira uopšte, kada je rekla neku iskotežanu kolu. Znate ko, vrlo je, kako ona krenula borbeno, on je tako spuštao, ali... To je još ona zanimljiva... Da, intonacija, svojim glasom, glasovnom intonacijom, tačno. Čak je otišao iza da se... da puši cigaru i da je posmatra, znači vrlo je s njom onako... Da, i to je još jedna zanimljiva situacija da je on u tim, kada se to upravo dešava, ta neka priča oko Željka ili konkretno oko Miljane i porodice Kulić, on je tu najsmireniji, najlaganiji, prekida svaki sukob kada može, dok u odnosu na bilo šta drugo da se desi oko njega, dosta burnije reaguje. Da li to sve on ide svjesno i taktički ili je neki odmrveni mehanizam? Pa, verovatno ide svesno, još je ona sinoć, ja mislim, njemu i rekla da, ne znam ko je bio, da je u spoljnom svetu neko rekao da će oni tražiti starateljstvo. Možda njegova nevenčana žena. Da, što je nju još više, što je, ja mislim, Mariju još više razbesnula, ali on stvarno ima prednost, kao otac ima prednost za starateljstvo. To je ono što sam ja malo pre rekla. Ali nije uspela, onda je on uspeo nju da isprovocira i rekao je ti si ubila, ne znam, 4 djece ovdje. Do te mere je to ponavljeno, ona reka, u stvari pitao je zašto si ubila 4 djece, ona kada volim.
Volim da ubijam decu. Volim da ubijam decu. Da, to je rekla. Toliko je htjela da ga isprovocira, kao je isprovocirao nju. Da, to je zbog toga što je Miljana abortirala toliko puta. Da, ali upravo nije mogla da se skontroliš od besa, od mrežnika Ivanu. Da, tako da je uspio on nju. Volim da ubijam decu. Ona je tu ušla kao žena ratnica, sad je mislila da će... I zadala sebi auto gol. Da, jer ona je rekla baš kada se odrešla na cigaretu u pozonu da će ona njega ubiti i da ona nema šta da izgubi ako izgubi Željka. Tako je. Marija jeste žena ratnica i svi zadrugari će imati sa njom priču ili sukob. I ona će svakoga komentarisati i sve ono što ona smatra da nije u redu, ona će to izneti za crnim stolom ili u pušionici. Ona u tom nekom smislu nije ratnica, ona je predator. Ona voli tamo da gazi. A rat je nešto kad imamo neki... Kako možemo prokomentarisati... Ja ratujem. Kako možemo prokomentarisati Ivana sada kada znamo da je on mogao odavno uzeti starateljstvo nad Željkom, a čak nije već par puta koliko je on pričao i išao da ga posjeti i to je to. I to kako Marija kaže, u prolazu je išao ka Leskovcu, pa je samo svati. Pa nema oni snage, nema oni ni finansijska sredstava, nema oni volju, ni želju da... Sad je to mi se treba baviti danas, roditelji, jako teško biti. To trebaju i veliko veka, ogromna količina ljubavi, posvećenosti i vremena. On uopšte nije iz te priče. On jednostavno sebe ne gleda kao oca. On samo misli na sebe i samo misli na svoje zadovoljstvo i na način na koji će on lakše da prođe u životu. Mi se vreme pričamo o dva fana. Ivan Marinković je bio fan Goce Tržan, ova je bila isto fan. Spojila se dva fana i mi se ovdje komentarišemo fanovi. Ajmo neku drugu ti. Dobro, ali sad i oni imaju svoje fanove, tako da je situacija se promijenila. Da li možda možemo iz ove situacije dobiti neku diskvalifikaciju, pošto imamo dosta učesnika koji su borbeni, neki su možda jače psihički spremni na sukobe, neki nisu... Niko to psihički nije jako, inače su psihički jaki, upravo ne bi ulazili u te verbalne sukobe. Jer psihička stabilnost se upravo odražava i pokazuje se u tim nekim situacijama da treba budemo stabilni, smireni, da promislimo da se zahteva određena mudrost i kontrola u takvim situacijama. Svaka impulsivnost je upravo pokazatelj da tu nema ni smirenosti i svega navedenog. Tako da, pritom, sam čuo sinoć u tim nekim momentima svađe da većina njih nema ni, da li ima neku njihovu opštenu školu, većinom su i neobrazovani, needukovani, ne znam, te su došli sa štajge, sa vašara, ovaj preko kursa, ova došla s informacijom koja je s kim bio, spavala se, mislim, to su takve budalašte, neke jeftine biografije, tako da tu nema nikakve socijalne inteligencije, emotivne inteligencije, to je odsustvo kod većine, apsolutno svega. Da, to ste u pravu, potpuno. Jer nema kredibilitet više da budete reality učesnik. Čast izuzetcima. Ima njih 10 koji drže se Lupića od 3 mjeseca, ali njih 40 tamo kurvo, pederu i to je sve tamo smradu. To su tri reči koje se vrte u krug. Sad imamo novo, smrdla. Smrdla, počavra. Znači, mi pet nekih uvreda. I transparentno. I to. I objektivno, objektivno po objektivno, ako ćemo realno, objektivno ne postoji. Imam pravo. Jer svako koji iznosi svoje mišljenje, to je svako mišljenje subjektivno mišljenje. Znači, objektivno mišljenje ne postoji. Jer kad god nešto iznosimo, uvijek dolazimo nekog subjektivnog mišljenja. Tako da, na svaku njihovu rečenicu možemo da ih poklopimo. Ne znam šta pričaju, gađu se sa nekim terminima koji ne znam šta znače. Uglavnom se sve završi na kuro, pederu, smradu. Imaš pravo na svoje mišljenje. Tako, nastavu ime moje Pandine prve emisije, jer smo rekli kao, ajmo, riječ koja se danas najviše bude spominjala, da nas tako zove emisija u zadruzi. I skoro svi su u sukobu govorili, sedi dole, kao ti nemaš, sedi dole, ti nisi, znaš, sedi dole. I kao, sedi dole, to je bilo to i tako. Ti si pušila, ti si skakala. Da, ti si, ali nebitno, ali sedi dole je bilo prvo. Nina, samo još tebe da pitam, pošto već smo prešli granicu sa ovom temom. Zanima me da li ste uspjeli da istražite ovo što je Ivan pričao, pa je Marija negirala, ko je tu u pravu, da li ste možda nekog pitali da li je on uopšte posjećivao Željka, da li je išao oko Željka i koliko? Još uvek smo u toj priči. Šta se tu dalje dešavalo, možemo da saznamo u Reality Plus dodatku koji izlazi svakog utorka kod nas. Tako da u toku smo, pratimo sve i vidjet ćemo šta će na kraju biti prava istina. Da. Zapravo. Ovo je svakako priča koju ćemo vjerojatno kroz cijelu ovu sezonu pratiti. Očekujemo tako ako se
naravno neko od njih ne diskvalifikuje ili ne ode u nekom drugom smjeru. Ja očekujem da se ova tema proširi čak i posle zadruge. Pa, vjerovatno. Moguće, mada bi ja volio da se sve riješi dok su tamo, jer tako bi nam bilo zanimljivije. Još... nema kraja. Da, zadruzi nema kraja i posle zadruge je zadruga. Još neko o kome će svakako pričati tokom ove sezone su njih dvoje bili ili ne bili zajedno. Neko ko je do sad samo rasturao brakove, došao do toga da će vjerovatno da sklopi prvi zvaničan ili nezvaničan, ali će ga sklopiti. Ima što da dodaš na ovu temu? Zapevajmo, braćo mila, ovu pesmu svi. Maja, Bilal, dogovor oko venčanja. Udajem se, iako si rekao da se nikada neću udati. Kako ti zamišljaš svoju svadbu u zadruzi? Ja se nikad nisam udavala. Uglavnom sam ja to rasturela. Šalim se, Drenci, mislim ne šalim se. I ne smiješ da na svadbi budeš alkoholičar, ti si mladoženja. Pa baš moram. Ne. Baš moram. Ne može. Pa, voljela bih da to bude onako veselo, lepo, kao prava ceremonija. Naravno da imam prelepu venčanicu neku da... kao i na prvi svaka svadba, ali jednostavno da bude posebna na neki moj način. Kako ti vidiš tu vašu svadbu? Kako vidim svadbu? Pa prvo mora to momačko veće proći. Ali svadbu kao svadbu... pa. Tu drvo nisam ni razmišljao, iskreno da ti kažem. Nisam ni razmišljao da će ikad duže do tog dana. Ali mora da bude ludo, jako. Želimo da vas obavestimo da će se njihova svadba održati 13. novembra. A kakve želje imaš za momačko veče? Kada si već to pomenuo, hajde da čujem. Dovedite nam što više žena. Pa bilo bi lijepo šiša da bude tu, pa što znate da je toliko čekan. Na vama je da sada podelite ostale uloge, odlučite ko su Majin i Bilalovi roditelji, stari svat, kumovi, mladin brat i matičar na venčanju. To je ovo što sam ja predložio. Hvala Bilali, ja biramo sami. Momačko i devojačko veče će također biti organizovano. Malo mi je čudno da govorimo o što više želje. Sada, a pre 30 sekundi smo pričali o tvojoj velikoj ljubavi. Pa tako to ide na momačkim većima, večerama, kako se kaže, noćima, momačkim noćima. Jer to je posljedna noć, drvo. Poslije tog nema više s***. Ja sam poslije tog vjeran momak. Zvezda je matičar. Ne. Zašto neće? Ne, zvezda ne, izvini, ali ne može Boga. Zašto? Pa i ga. Zašto? Pa ti se tribuješ, ne? Da. Neću da ti budem lako stati. Ali ništa ti to ne menja, brate, ako se ti tribuješ. Ne, ništa protiv tebe, 1000% nemam. Čak ja tebe volim. Ali što se tiče... Da su moji svi. Pa moguće. Ne, pa mogu imat pravo na mišljenje. Ne, ovo što se da bude matičar. Zvezdane, ti si matičar. Nije, ne. Neću, onda nema ništa. Pa da okej, nikakav problem. Marina nema. Na dođenje misli da ti se sviđa matičar, upravo to izgovorio. Da, moguće, a to joj pričam danima. I onda ona sad hoće da on bude. To meni nije okej. Ja nemam problem to reći, ali ne želim da bi ti znaš. Ali šta ti izgleda sa... Ili ti izgleda nešto s moje strane, pa ja neću obrati. Ako ćeš iskreno malo da. Ti bolestan. Nema svadbe, ne udajem se. Tako, neće meni niko da bira ko će mene da... Maja, šta ti je? Tako je. Zvezdane, samo da znaš. Ne, ne, da sa moje strane nije, znači, dečko je bolestan. Dobro, njegova stvar, ali samo ti kažem, s moje strane, nevezano sad da li bi ja bio... Ma ko je to rekao? Ne, nevezano da li bi ja bio matičar ili ne, sad ne bi uradio zato što on tako to misli. A čekaj da te pitam, jesam ja krivo što dečko je bolestan? Da, ali neću ja uošte... Ne, Majo, ne moram zezaš.
koliko sputa si opored nje, pa joj otvaraš ono, pa meteš pored nje. Pa, ali ona je tebi svaki put dobacila. Koliko je te, koliko je, pa juče odijem, na primjer, do izolacije. A to ono, se sad ti kaže, ne, kaže ona meni, idu do miksi, traži guaranu, ja dok uđem, a kažem joj da s tobom ne dobacu jer mi smijeta, uđem tamo, buvam sekundu, da uzmem guaranu, ona je, da ću te duša, nešto te pije. Znam, ali bolesna priča. Da, moraš da shvatiš, dogo ste vi zajedno u ovo, neću reći da vam kažem. Da, ne misliš. Zašto meni? Zato što neću da on to misli da ovako ćemo budelati. Što mene prvo, ti si moj drugi, što jeste, kako to vezi ima? Ali nema šanse, ako raskinete, kad budete raskinuli, pričat ću normalno sa tom. Ne, moraš da mene shvatiš sad. Ja mislim da ti sad nisi upravo. Ja sam upravo 105%, verujem. Nisi, zato što ti vrlo dobro znaš da tu ne postoji ništa. Naprimjer, kad si poslovno, naprimjer, čokoladicu. Ja sam zbog ovakvih stvari tebe i pitao da ne dolazi do ovakvih stvari. Jel me razumi? Da, ali, jer ičad je to, i kad sam ja imao neke tebi. Ja zbog ovog... A kako sam ja to radio? Ne, zbog ovog i zbog tog što, znaš, zbog tebe. Nisam to... Ne. Čekaj. Jel me shvataš? Da, ali moraš da... Ja tebi mogu... Ali ne želim uopće da dolazi do takvih situacija. Ali vidi, ona je meni dala. A to sam isto njoj. Slušaj, ona je meni dala i znam da jede čokolade. A ja imam puno čokolade. Ja nisam 10 dana... A pogotovo, izvini, Zvezdane, pogotovo jer je meni bila scena s čokoladom slična. E, razumiješ? Naravno, samo saslušaj, vidi. Ne, samo saslušaj, vidi. Joj, kad bi mogli da dođu Taki i Bilalov tata. Biće ko će bojkotat, neko će mi iznervirati u Šamariću, završit ću na robiji zbog vaše svadbe. Boj da budem gost, bit ću najveseliji. Sam najsa drugu staru svatak, kod Boga vas molim. Ono je ako ko hoće. Bude li bila striptizeta, ja se ne udajem. Nikakve striptizete ne dolaze u obzir. Jer ti si čuo? Jesi čuo? Jesi čuo? Ne mogu cijeli dan govoriti. Neće ni Zola biti stari svat. Bine, bilo bi interesantno, baš zato što je Anđelo prodavao Dalilu, to bio cirkus, šov. Razumeš, Anđelo prodavao. Marko Marković ne bude star sad da pokaže da nisi sujeta, da nisi ljubomoran, da nisi... A on će to prodavao. A znaš ti? A ti on kupiš? Kako će on to napraviti? Napravit ćemo predvraćnu. Ako pogleda... Služaj, Majo. Čerko, ako pogleda drugu, milion dinara odšte. On tebi godi da se stima. A ako te prevari, 10 miliona odšte. Može. Jednu stvar radi, napravit ću ti na svadbi haos. Bićeš prvi mogu zagledat s koga je mlada prevarila na svadbi. Red bi bio da i mi Bosancima uvalimo. Oni nam uvalili, da li imamo Macu, Irmu, da mi njima zapržimo, sam da ovaj ostane u Beogradu kovi, da mi njima tebu zapržimo, da mi tebe u Sarajevo postavimo. E, mi bi vratili, znači, majetke za sve te kompletno. Ne može da dodiruje nikoga, nikoga ne može da dodiruje i kraj priče. Nisam tja, Janji. Nisam tja niko od njih. Majni roditelji su majka Jelena Golubović, otac Mikica. Bilalovi roditelji su Miljan i Zorica Marković. Stari svat, Miki Đuričić. Kumovi, Bilalu Sauer, meni Matora. Moj brat, Neca. I matičar, Zvezdan Slavnić. Tako da je sve rešeno. Evo i te nevjesta, prelijepa je zaista, na njoj je vjenčanica, izgleda ko... Znači, što se tiče moje svadbe koju su svi godinama čekali, Taki, i došao je red da i tvoju ćerku jedinicu neko ženi, mama. Razvilo se kolo u avli, svire sićo celoj familiji. Ola, ola, kome je stas? Dobro večer svima, koliko vas ima. Specijalno izdanje emisije Pitan za druga, odnosno Redaljka. Svake subote gledamo najzanimljivije highlightove, odnosno priloge. Šta se to najzanimljivije izdešavalo u nedelji za nama? I kao što smo na samom početku spomenuli, upravo ova svadba koja se još nije desila, ali već krenula priča o njoj. Bilal je zaprosio Maju tokom žurke.
dobio je zadatak. Odradio je zadatak. Pa vidjet ćemo da li će se uopšte održati svadba. Ja mislim da hoće. Da. Zašto ne? Ako ste se možda sad uključili, mnogo ste propustili, sve to možete da gledate na našem YouTube kanalu. Naravno, i brzo pozovite 067730300, jer na kraju emisije ćemo uključiti nekog od vas. Da glasite za neki highlight koji vam je najviše privukao pažnju, ajde nam kažete sa čim mišljenjem se podudara vaše. Ja bih još jednom zahvalio modelima D&G koji su čara zaduženi da izgledam još savršenije. Ja samo sebi da se zahvalim, ovo je inače mojih ruku delo. Ti si to šila, svaka čast. Nisi završila osnovu ti ovih... Moj dizajn. Kako se zove, ali svaka čast. Genijalno. Eto, kad smo se i zahvaljivali i pohvalili sami sebe, da pohvalimo i mladence. Srećno u oba doma, srećno svima koji slave. Vito, poznaješ Takija? Poznam i Takija i Maju, i Maju jednu i drugu. Tu su bile priče i po portalima neke slike. Da, slike koje smo mi juče objavili, sad hoće da se okrene ako niste ispratili. Juče smo ekskluzivno objavili dvije fotografije učesnice ove sezone zadruge Maje Kovačević, koja je bila kod Takija, malo su bili zagrljeni, šta se još dešava. Ili su kod mene ovdje. Ja, tu noć je Maja došla. Nemoj se otkriti jer ćemo sutra pokazati onu fotografiju eksplicitniju koju nismo. Dobro. O njoj ne pričamo, ovo ostalo. Dobro. Tu je bila priča koju juče da se sećam. Ona je bila u Frci, odvela jedna devojka iz jednog... Bile su skupa u nekom drugom realitiju i bile su malo gore po gradu, ovde, onde. I ja sam bio sa moje 3-4 drugarice tamo na noć pred zoru, u Brodarcu, šta ja znam. Evo, tu je i vaša komšenica Ivana peče roštilj tu. Bila 4 devojke. Žene su bile samo Maleks i Žužica, bila ona iz Kruševca, Joy. 4 devojke ja imam tu i odjedan put Vito dođi po mene, ne mogu vanka. Gledam, šta je ovo? Pitam, šta? Nemam internet, dođi, on napiše mi tu neku adresu, ja se izvinjem ženama. Tu sam sa 4 devojke, Asja Kizur, došla iz Švajcarske u provod i moram gore. Ja kad sam došao, policija, šta je ovo, ono, odjed, ne dajem mi da uđem, ova jedna izgrebana, komšije zvale policiju, šta je bilo ovo, ono, sve u svemu da skratim. Ja sam nju sačekao. Odvede me kod mene, zovem Takija odmah. Takija, dođi, ovdje je bila neka frka da se malo smiri. Ona je došla na ping da neke ugovori ulazi u programe i to. Frka je bila, tako da je došao Takija. I onda te slike, ja kažem, ajde sad malo opušteno, malo se kao ljubite za show. Maja neće imati ništa protiv da bude druga Maja kao... Mačeha, na primjer. Tako smo nešto pravili, neko zezanje. Nije tu bilo nešto ovo ono što ljudi misle. A Maja je zapravo, eto, Maja Kovačević, da se vratimo. Ona je napravila ogrebotinje Sanji Jakić, koja je bila naša gošća. Radila se. Ona kaže, ove su me napale. A što su napale? Ja sam se branali. Pa Sanja jedna, tako robusna i ona ne krije da ide na devojke. Mislim, ta Sanja, ona je baš takav tip. Svi znamo, dolazili su isto kod mene i na Vrocava i svakde negde. Ona voli devojke u tom realitu. Ona ne voli ni muškarce. Voli devojke. Možda je nešto bilo, ali ova nije htela da ovo i... Bilo je greb i tu frka, komšije zvale policiju. Policija je pravila zapisnik. Znači, ja ne verujem s moje strane da... Jer ona je mene već zvala iz tabora. Vito, dođi po mene u 3 sata. A ja nisam to vidio. Ona je već osjetila nešto. Htela je da zbriše. I tek onda odozgo, dođi u Vukasovićevu, ne mogu vanka, zaključena sam. Ja nisam znao da je ženska u pitanju. Ja sam mislio neki likovi nešto bi otišla negdje u stan i ne može napolje. Uplašio sam se. Tako da sam odmah krenuo, stavio sam 4 moje prijateljice. Sam goloruk, bez iđi kog si otišao. Ali dobro je ispalo. Sve je onda ostala ceo dan tu. Prespavala je. Došao čovjek iz Zagreba, po nju ona spavala, nije ni čula telefon. Ja nisam čuo, jer ona bila u sobi drugoj.
Ja sam je ostavio da se odmori od svega. I onda je tu kad je tako došlo te slike. Ali to bilo je malo, ali to je sve ovako malo za reklamu. Nećemo im otkrivati zato što sutra ćemo pokazati ovu eksplicitnu fotografiju, da i ne pričamo dosta, ali uglavnom i kada nije zadruga, zadruga se dešava, vjerojatno će se ova priča tek pokrenuti unutra. Sad ne znam koliko je Maja Marinković upućena da su Maja Kovačević, koja je trenutna učesnica, pa i takvi bili blizu. Pa jeste, ja sam inače zaboravio, teo sam da joj donese majice neke, donosam iz Mora i Sutomora, jer napisao sam joj, donesu ti majice za ulazak. Ali čekao sam je tamo, onaj dan nije ušla, frka neka, ne znam šta je bilo, ona ima užasne te probleme i dileme oko nestanke sestre i sve. Naknadno je ušla, ali ću majice da je donesem, ne znam ovdje ili da idem u Šimanovo. U Šimanovo. Ajde da se vratimo na Takija, Maju i Bilala. Vi poznajete Takija, kako je njegovo mišljenje o Bilalu i o celoj ovoj svadbi koja nas očekuje? Nije zadovoljan, ali on Maju tako voli i obožava. Od malena su jedno na drugo zavezani. Ona je odrasla bez majke, nažalost, i to sve. I on njoj toleriše sve. Ja imam isto jednu čerku u Bratislavi, Tamaru. Ja nju šta uradi, ja dajem zeleno svetlo. To je njena priroda, nikad nisam ovom detetu rekao, e, to je zabranjeno, to nije dobro. Svako neka radi ono što misli da treba da radi, pogotovo, znači, ljudi zaboravljaju. To nije normalan život. Ovo je normala. Tamo je magija. Znači, ljudi od svetla, od nespavanja, od nedostatka informacija, od tog ludila i ovog, oni imaju izmenjeno stanje svesti. Ljudi, ko ne zna šta je magija, to je izmenjeno stanje svesti. To je reality. To je tako i napravljeno. Da ljudi, znači, ja sam drugčije istreniran i lako sam promeo 220 dana što sam bio tamo. Ja sam istreniran i kao borac i kao instruktor borilačke veština i da ne govorim sad. Ali ima ljudi koji skrenu. Znači, skrenu u tom smislu izgublje osjećaj za realnost. Tako da, on nju pušta, neće to dugo da traje. Ona čeka jednog, ja mislim. A hoće li doći tako ako bude organizovano vjenčanje, ako bude pozvan? Pa, doći će on. On neće nju da izneveri. I kad uđe, neće da prođe kao Marija pored svoje čerke da je ne zagrli i pozdravi ili ovo ono. On jednostavno njoj dozvoljava takve stvari. Gledat ću ja da uđem na svadbu isto. Dobro, dobro. Vidjet ćemo. Imam još tamo mojih kandidata. Da čujem onda i Dragan, eto, čula si kako Taki živi u spoljnom svijetu. Da li zbog svega toga negdje možemo opravdati i neka Majina ponašanja koja gledamo svih ovih godina? Učenje po modelu. Deca uče po modelu, da. Kako možemo prokomentarisati? Koliko sam razumela, odrasla je bez majke, ili tako? Da, bez majke. To je isto jedna značajna figura. Znači, majka je prva, mislim, uglavnom u većini slučajeva, prva osoba koja ima kontakt sa detetom, a deca uče po modelu. A kako možemo prokomentarisati ovaj njen odnos sa Bilalom? Da li joj je Bilal samo interesantan u ovom trenutku ili možda se tu može desiti nešto više? Ili stvarno čeka da uđe neko od tih njenih bivših frajera? Pa mislim da je on samo onako za nju interesantan to što bi ona više bila onako, mislim, popularnija i što je cilj da ostanu duže i da... Usputna stanica. Da, zbog honorara, ali će biti zanimljivo da se uda, pa možda bude prevarena kao udata žena. Ona se hvali da rasture tuđe brakove, možda neko rasture njen brak. Da, da je baš kod Drveta Mudrosti rekla da je navikla da rastura brakove, a ne da ulazi. Ali ona sada može da dođe u tu poziciju kontra, da njen brak bude rasture. Nema veze što igra, ali možda bude zanimljivo njena reakcija na tom. Biće svakako zanimljivo u kom smjeru će sve to otići, pogotovo ako uđe stvarno neko od tih njenih bivših. Ili ako se bila tokom neke žurke, opusti i ode sa nekom, hvala, doviđenje, privatno. Onda ulazi u poziciju onu koju nikad nije bila. Da, i onda da vidimo i tu njenu reakciju, kako će se tu odbraniti i da li će tu biti Maja samo vjerujem. Videli smo kako je reagovala na Milicu zbog šolje koje... Da, i to je sve dosta blago, to što je Milica pevala dok je prošla pored Bilala, to je ništa naspred toga da se stvarno nešto desi.
Stefane. Kakav nas karambol očekuje za vreme svadbe? 13. novembar, da li možda nešto u tom datumu ima? Sada je zakazana svadba. Da. Biće broj 6 na globalu. Šestica simbolizuje brak, to je Venera. Ovo je zadruga 6. Zadruga 6. Tako da i godina je šestica, znači 2022. 6-6-6, pa baš divno. To će biti vjerojatno djavolja svadba. Djavolja svadba. Djavo i djavolica. Pa šta znam, Obreni okreni, to je jedan cirkus više, jedna drama više, drama u tri čina. Ovo je trenutno drugi čin, treći nas očekuje uskoro, to je taj neki rasplet. To će biti kratkog daha, kao i sve kod Maje i Bilala. Tako da se nam samo da neće svadba pasti u neki drugi plan, ako umeđu vremenu se ne desi neko momačko veče i pijanstvo. Jer Bilal je neko ko vrlo dobro koristi svoj medijski prostor, tako da me ne bi čudilo da on i napravi neki cirkus, jer to je deo njegovog adrenalina, deo njegovog profila ličnosti. Pazi, on je toliko hrabar, on pritom koji je mlađi od Maje Manjega od uva kaže ti nisi imao, ti si klina za mene. On dečko ne odustaje. Da. On je svestan, on tačno zna da u svom upornošću, svojim ludilom, pritom je mnogo smireniji i racionalniji od Maje. Tako da me ne bi čudilo uopšte da tu dođe do nekog preokreta, a može se desiti da uđe i neki bivši Majin ljubavnik, odnosno bivša ljubav Majin ili neko kome je Maja bivša ljubav, kako god hoćemo, dok krenemo. Sve tu me i neizvesno. I taj negdje Mars koji je retrogradan, može se desiti da se Maja vrati nekom bivšem dečku. Biće dosta nekih neočekivanih. Sada ja nemam podatke, nažalost, od svih učesnika i takmičara, pa ne mogu da dam neku konkretnu prognozu za tu situaciju. Što se tiče braka, Mars je taj nekde ubrizan. Ja sam ne vidim što bi svađa. Tu će me i biti haos, cirkus, to mora bude ovaj novembar kritičan i da mora bude agresivan. Tako da ovdje ne vidim tu, ne vidim to neko veselje. Ok, što će tog dana biti neka Venera na globalu, ta svadba kao svadba, ali ceo mjesec će obeležiti tuče, svađe, agresija i pasivna agresija, agresija. Tako i krenulo, makar za sada. Da, pa na kraju kada dođe do jaja, do čašica, flašica. A da, Maja je zabranila čak i striptizete na momočke večere. Da, i Bilal nije dozvolio Zvezdana, što je još jedan zanimljiv... Znači, ipak je ljubomoran i ona nekog. Da, ali Maja je negdje zauzela tu ulogu princeze nakon Zadruge 2. I ona voli da nosi... Ona voli da bude glavna uloga u realitiju. I ovo je treća sezona gdje ona uđe i prosto nosi tu... Odnosno, super vodi tu glavnu ulogu u kojoj je sama jer glavni lik. Tako da, dok god je ona to ne glavna glumica, to je... Bićemo mirni. Sem nje same, sem onda kad ona nije. Pa nje same, a i partnera sa kim je u tom odnosu. Maja ne može da živi u miru, u spokoju. Maji stalno je potrebna drama. Čak i kad se ništa ne dešava, ona će da isparnoiše, da istripuje neke poglede. Znači, ona je prosto zavisna kod drame. Radi je haos. Ona ne ume u miru i u spokoju da živi. Dobro, Bilal je negde sad, da kažemo, provalio da tu... To nju najviše radi, da posle svake svađe uveče će biti slađe i onda... Ma i Bilal je mnogo naprednija verzija Maje Marinković, verujte mi. Tako da će ovdje traje mjesec i po dana 90, posle će Bilal da uđe u drugu, tačnije u drugu vezu sa drugom učesnicom, jer on je update-ovana verzija Maje Marinković. Iako je mlađa od nje, ali pazite, on je mu previ reality i vrlo je spremno ušao i vrlo... pametno vuče poteze, hrabro i nema problem s tim da bude i odbačen, ponižen, uvređen, povređen. On gazi preko svega toga i njegov ego je veoma jak. Pa dobro, mislim, i ojačao je svoje, opet zahvaljujući sebi, jer uspio da smuva koliko, 7-8, ne znam, nija devojaka, na kraju osvojio trijumf koji mu možda... Pa ima uspio da smuva bivšeg dečka, stanje je dobro. Sve se tu negdje vrti oko tih nekih biografija učesnika. Oni kad muvaju, oni muvaju biografiju učesnika, ne muvaju učesnika. Moraš da imaš pedigre u realitiju da bi bio nečiji dečko ili devojka. Tamo nema veze da li imate 150 kila, da li ste estetizovani, ne estetizovani, tamo je samo bitno s kim ste bili ranije i koliko to vama podiže cenu kao imenu i prezimenu, a to da li ste mršavi, debeli, zgodni, ne ovakvi, onakvi, da li ste primitivni, da znate što je Vitis ili ne znate koji je glavni grad Meksika, odnosno da je glavni grad Španije, sad sam već pomešao, da, Meksiko City. Dobro, možda je doslutila, to je negdje sve velika Španija. To je tamo kriterij, mi se toliko palio u protekle tri sezone da sad, ono, zaista već, ono, smo u nivou
vrtić, ono, vrati mi onu kanticu iz peska. Da, moje. Nina, svakako svadba o kojoj će svi pisati iz trenutka u trenutak, to će biti svakako zanimljivo u kog god smjeru da ode. Da, ako, ja nešto vjerujem da hoće. Meni bi bilo baš žao da se ne dogodi. Koje ja su navijam svim srcem. Da, koje su vaše očekivanja od te svadbe? Pa naše očekivanje da, mislim, 50-50. Možda se svadba stvarno desi. A možda se i ne desi. A možda se i ne desi. Je, a šta će dovesti do toga da se ne desi, to je već pitanje. Tako da, ako se desi, to će biti stvarno pravi show program uživo i gledaoci će to ispratiti verno. Maja to sigurno očekuje, a mislim da gledaoci očekuju i ulazak nekih zadrugara bivših i njenih momaka, tako da mislim da će to biti jako zabavno. Uhvarit će se Slava, Slavije. ukoliko bude ušao, na primjer, Janjuš ili Filip, mislim da će to još biti zabavnije. Jesu li bila li Maja najzanimljiviji par ove sezone? Pa jesu, definitivno. Bila i Maja su obeležili ovu sezonu, još uvek je drže u tom nekom najjačem, da kažemo... Više od Miljane i Zole. Da, definitivno. Više od Miljane i Zole, oni nekako drže tu igru. Miljane i Zola su očekivani. Dok se ne potuku ovi Miljane i Zola. Dok ne letiš na štikla. Da, na njih smo navikli već. Da, a i Miljane i Zola nisu par, tu i Bebica, Ivan i Marija i to je već onako... naš, nije par. Da. Tako da, Maja i Bila su definitivno par koji obeleži ovu sezonu, bar početak. Zamislite ćemo... se Marka Markovića koji je toliko imao uvertiru i toliko se nagađalo i pričalo o njemu, da je dečko pao, ne u drugi plan, pao u nepostojeći više. Da, bukvalno. Te najlepši, te najzgodniji, te ovo. I ona dođe, Maja kaže, džabe, energija ti je nula. Ali Marko je danas bio glavni na rođendan Anite. Pa dobro, glavni posle 36 dana. I to je uspjeh za Marko. Anita ga još voli. No da se mi vratimo još malo na Maju i Bilala. Milice, hoće biti svadbe? Svadba će sigurno biti zbog toga što Maja hoće da bude svadba. Jer će na svadbi biti glavna i pokazat će svima da ona nema zamenu, da je ona... persona non grata, ona je drama queen i ona mora to tako da napravi. Da bi napravila priču, da bi napravila, potegla nešto napred, jer ona smatra da ona nosi sve na svojim leđima, da ona i Bilala nosi na svojim leđima, a ušla je sa saznanjem da je on najomiljeniji zadrugar do sada. Da. Znači, ona će to da iskoristi i tekako, jer ona zna da iskoristi to nešto svojim dvogodišnjim reality iskustvom, svojom mladošću i svojom pojavom koju je dovela do savršenstva raznim operacijama i raznim sistemima. Ona je bila persona non grata kada je bila u pitanju. Bila je neko koji je nju jeo gledajući sve vreme reality program. Naučio je replike i sada te replike iskazuje na jedan drugačiji način, ali je čvršća ličnost i zbog toga se nikada ga nećemo vidjeti ogoljenog. Uvijek će imati razlog i uvijek će biti zaštićen, jer je on takva ličnost. I vrte se priča oko njega od samog starta. A svadba mora da se desi da bi Queen bila Queen sa krunom na glavi i belom venčanicom. A da li će to biti reality ili će to biti stvarno, ja vam kažem, to stvarno nije stvarno, a reality će biti stvaran reality. Da. Na kraju krajeva njima je sve isto. Ovo je temi mogli pričati koliko god, svakako će biti prilike, pogotovo što će svadba biti 13. novembra, dakle već sljedeće nedelje, i više ćemo joj se posvetiti. Žao nam je što moramo prekinuti, ali moramo pogledati i sljedeće highlightove koje smo pripremili za večeras. Ona je nekako se prikazao baš nekako... da je kritikovala sve ostalo kada budu u ovoj situaciji koju je ona sad. Nekako se da prošla sezona drugačije pokazala za razliku od ove. I mislim, sudeći po komentarima gledalaca... Dobro, krenula isto, ali sad se već malo... Sudeći po komentarima gledalaca nekako se više dopala njima prošla sezona nego ove. Ali nismo je videli u ovoj poziciji sada. Ajde da je vidimo u ovoj poziciji sada, zato što ušla je kao zauzeta. Da. A svidio je se neko. I onda je sad oduzeta. Da vidimo je li. I šta priča o tome. Sanja Grudić i Marko Stefanović. Ti si radila juče zadnjicu i ovo. Što ovako? Gdje toga si radila malo čuče. Malo zadnjicu i malo stomak. Danas... Kakve su ti upadne?
Ali mogu da radim sve. A imaš upale, o? Skinula se. Kad skinula? Koliko? Nije ti se ne isparilo? Jeste. Pa skinula se mi sa prve nedelje. Odi. Taj crveni jasuk gde si našao? Bilo ovo ko da misle da je bravo venčanje. Da, on tako se ponoša. To je ona krmača prošle godine. Krmača. Ja čekam da krenem da te komentarišem i to je primer momka. Svaka ti čast. Jolo, evo, punem ti se. Ovaj ustane i kaže da sviđa mi se. Ne, vidjet ćemo što će biti. Kako je budala ova Ina? Kula tamo kafu Miljani bebici izvoli. Gospode Bože. Ja takve ljude kad su jadni i treba tako maltretirati. Ako hoće vežbati u hotelu, jako je hladno na polju. Da, prehladno je. Dobro večer, dobro večer, dobro večer svima. Koliko vas ima? Andrijana Lima, čemu se smiješ? Zamenim se kuglicama. Kuglicama, a onda mi je objasnila Milica Dugolić čemu služe te kuglice. Pa mogla sam da ti kažem da pročitaš neku lepu knjigu, a ne da se smeješ zbog toga što sam ti pojednostavila. Ali nju više interesuju kuglice. Zbog čega i gde i šta. Ali ajde da završimo priču ovde, Sanjice. Molim te, idemo dalje. Molim te da stanemo ovde jer neće biti zdravo. Da. Večeras, kao što ste videli, Milica Dugalica nama. Pored Milice tu je i Vita Tarot kao glas naroda i Dragana kao psiholog, Stefan kao astrolog, a dojuče psiholog, a sutra opet psiholog ili astrolog, i Nina kao novinar. Večeras pričamo sa njima o svim najzanimljivijim temama koje se dešavaju u Zadruzi u nedelji za nama. Jedna svakako tema koja je privukla pažnju svih vas i dobili smo dosta vaših komentara upravo na to, da Sanja koja je kritikovala sve ostale, možemo reći i napadala i komentarisala, došla u tu situaciju da ona, kao neko ko je makar rekla, ušla kao zauzeta. Da ona bude komentarisana. Se zaljubi i sada će da biti ona komentarisana, vjerojatno napadana, osporavana, osuđivana. Da čujemo komentare naših gostiju. Nina, hoćemo li od tebe? Da. Sanja, znamo da je bila zanimljiva ljudima, samim tim završila je u finalu prošle sezone Zadruge. Evo je ponovo pozvana da bude dio šova. Kakav je tvoj komentar na nju i sad na ovo što se zaljubila? Pa Sanja je danas, to je sinoć, se suočila sa Mikicom. I Mikica je iznao mnoge detalje što se tiče njihove takozvane afere. Da. Gde su oni planirali zajedničko putovanje i tako dalje. Kupile su karte. Tako je. Tako da Sanja ništa u svoju odbranu nije ispravno rekla. Nije mogla da stane iza sebe i da kaže to nije tačno, to nije istina. Mikica je iza sebe stao i rekao to je tako bilo. Sanja, šta imaš da kažeš na to? Ona je ostala suzdržana. Prvi put da je Sanja suzdržana, da nema svoj komentar, da kaže ja sam ovde došla da vama kažem. Tako da došli smo u situaciju da je Sanja Grujić komentarisana kao neko ko je ušao zauzet, oduzet i na kraju zaljubljen. Tako da... Ili se zna nešto o Sanji van realitija? Da je strelac u horoskopu. Eto, da je strelac u horoskopu. Ali Sanja vešto krije svoj život iza kamera. Tako da ispratit ćemo šta će se dešavati dalje i šta se krije iza Sanjinog života. Da, krila je ispred kamera dok se nije pojavio. Da, i Sanja je spomenula da je imala nekog starijeg momka kojeg je njen otac nazvao Čika. Ako mogu da se... Moguće da je možda Mikica. Da, tako da, da li je to Mikica ili neko drugi, vidjet ćemo. Ili neko još stariji. Da. Stefane, tvoj komentar. Sem što je strelac. Sem što je strelac. Šta još možemo reći o Sanji? Je li ovo njena godina kada ćemo je vidjeti zaljubljenu vezi? Gađala je promaši, očigledno. Kako? Gađala je promaši kao strelac. Na koga misliš? Na Marka ili Mikicu? Kao strelac u horoskopu. Da. Gađala je promaši.
Komentar. Pa Marko se nije nešto istakao u protekle dva meseca. Pa nije. Iako je bilo komentara za on njega. On je opet negde kopija ovog prvog Marka. Ne, tamo svaki Marko koji dođe, dođe neki lep, zgodan Marko koji je čutolog. Neko osustvo. I Marko MMA, i Marko Marković. I svi imaju taj negde verbalni deficit. Svi su dosta ove sezone slični na neki način. Karo su samo išli u teretanu, vas malo zabijeće školu i te negde književnosti. Ne znam, ništa o njih nismo čuli. Sem što se vidi tako kad prošetaju. Da, dobro, nije samo škola, mislim, uopšte socijalni život. Nisu toliko da... Nema interakcije sa učesnicima. I uvijek imate neki mehanizam odbrane, ili su zauzeti, ili nešto se ne snalazeći da prećute, su fini kulturi. Hoće li ga raskraviti Sanja da počne da se drugačije ponaša? Pa meni je Sanja sad vrlo interesantna s ovim postupkom, s obzirom da znam da celu prošlu sezonu nije uopšte pila alkohol na žurkama, upravo iz razloga da joj se ne bi desilo nešto. Dobro, desilo je se sa Carom. Tad kada je popila jedan posle te žurke, tad je prvi put popila, ono se to desilo. Ona je sebi sve vreme branila žurke, odnosno da pije, da se ne bi upravo desio neki blam, skandal i tako dalje. I sad se dovodi u pitanje situacije sa Mikicom, te ga ne poznaje, te ga poznaje, te kupine karte, pa neki čika, pa ovo, pa drž, ne daje, pa na kraju Marko. I ona se ispostavi, pogledamo iz te neke više perspektive, znaš, svi oni imaju to gdje, kad se završi zadruga, svako od njih ima čiku i kupine karte za neko putovanje, a kad se vrate u zadrugu, opet negdje njihova duša i um i telo, srce traži nešto što je zgodno, mlađe, lepše. To je što njima zaista prija. Marko je lep, dečko zgodan i to je meni i normalno da se samo njega zaljubi. Ali on se postaje pitanje da oni u suštini samo u realitiju žive iskreno. A van realitija su to čike i karte. Dobro, što je dobro ako su realiti iskreni, jer to je negde poenta realitija u samom imenu realiti, kao da živimo svoje prave živote. U suštini oni svoj pravi život žive unutra. Da. I zaljubili su partnere kojim se stvarno sviđaju. Pa možda nemaju adekvatnog čiku u zadruzi. Pa, očigledno, da. Očigledno, čike tamo stoje, odnosno gledaju u pozadini i onda kad izađu nas u pozadini, pojave se, znaš, tako. Od nekud. Te ja sam kada nešto, ali prećutaću, ne budem bezobrazan. Reci šta? Nemu, pa u prošle subote sam svašta izgovorio, ne mogu. Pa dobro, reci i sad, bolje da bude takva emisija. Suzdržavam se. Reci! Za sad, ne, reci. Prošle subote sam preterao s komentarima, moram malo da imam granicu. E, nisi, ne znam ko ti je to rekao. Slobodno, bilo je super. Ako su makar komentari nama stizali za tvoje komentari. Pa super, da. Da. Ajde, dok se ti razmisliš, hoćeš li reći ili ne, da čujemo i Milicu Dujelić, učesnicu čak dve sezone zadruge. Kakav je tvoj komentar na Sanju Grujić? Ona se bila postavila kao komentator. Tako je ušla čak i ove sezone kao komentator. Pa ja ne znam ko je njoj dao ulogu komentatora. Pa ona sama se. I ko je dao rešenje. Rešenje za komentatora stoji na potpisu. Sigurno njeno ime i prezime. Ništa više. Ona je učesnica realitija i živi, radi zbog novca, isto kao i svi ostali koji se nalaze u reality show programu zvanom Zadruga. Ona, kako to odjedan put, ja sam stepen iznad tebe i ja sam neko zbog toga što ja komentarišem, a kao ko ti je naredio ili ko ti je dao ulogu, pa sama sam sebi dala ulogu, to je suštinski, a u stvari zamajava široke narodne mase time da je njoj veliki šef dao ovlašćenje da ona može. Ona jeste bistra i ona jeste dobar retoričar. I ona je meni malo slatkasta. Jeste prenaduvana, ali je slatkasta. U ovoj sezoni se pokazala drugačije. Nije toliko izazovno obučena kao što je, a to su simboli kojima ona pokazuje svoje stanje, stanje svog duha. Da li mislite da je neko skrenuo pažnju ili ona razmišljala u tom smjeru? Ovog puta je smirenija, staloženija i dozvolila je sebi da se zaljubi. Dečko koga se zaljubila je odličan dečko. Zahvaljujući njoj će izbiti u prvi plan. Ja smatram da on neće ostati sve vreme uz nju. Zbog toga što će ona da mu da elan i snagu i on će kao snažan da bude interesantan za druge curice koje znaju dve proste i jednu prosto proširenu rečenicu. I onda će on da ode od nje, a ona će biti ucviljena, čekat će da izađe, bit će i dalje samozvani komentator, jel da? I komentarisaće, imat će vrlo teške priče i razgovore sa Marijom, jer Marija je rođeni komentator.
rođeni. Ona to nosi u svom biću. E sada, kada Marija bude za stolom i kada Sanja bude za stolom, njih dve kada se sukobe, to je energija i tekako. Kakva je energija, to ćemo tek vidjeti i gledati i smatram da će tek posle nove godine da počnu da padaju maske. Kad kažu da su maske već počele da padaju, ne, nisu. Dobro, obično je realiti zvanično počne poslovno. Ja sam unutra ono što ja želim da budem. I pitanje je mog mentalnog stava koliko ću ja dugo biti ono što ja hoću da budem. Koliko se može... A onda padne maska i ja budem ono što ja jesam. I kad budem ono što ja jesam, onda podelimo publiku i one koji navijaju za nas i šalju SMS poruke. A to ćemo vidjeti svaki put. Naprimjer, u prvoj zadruzi se dešavalo da oni koji su nominovani od publike, desi se da imaju više glasova nego oni koji su nominovani od strane zadrugara. To je bilo u prvoj zadruzi. U drugoj zadruzi niko nije izašao ko je bio nominovan od zadrugara i to je sad kao tradicija. Ono, kao ja se šalim, ja se zezam, spavam tamo, tamo mi je toplo, tamo imam ćebe, tamo mogu da se družim sam sa sobom ili da slušam zabavne priče koje priča Miki. Miki je uvijek zabavan. Oko njega je uvijek zabavno i oko njega se skuplja određena grupa ljudi i on je oformio svoje klike. Tu su nekoliko društva i nekoliko klika koje će u određenom momentu da se rasture zbog sitno sobstveničke psihologije i zbog toga što svako od njih je ušao unutra da bude pobednik, a pobednik je samo jedan. I kraj priče. Najbezbednije je sada za većinu učesnika da postanu, najbezbednije je da učestvuju u zadruzi jeste da postanu komentatori. Jer na taj način će da izbjegnu da se priča o njima. O njima i njihovom privatnom životu. Tamo je sad najgore ako ste glavni subjekt ili glavna uloga. Da. Dobro, mislim, svi ti komentatori kroz reality obično su bili i učesnici. Tipa imamo Maturu koja je u svakoj sezoni komentator, a i tekako je... Izvini, ne. Matura jeste komentator, ali je u svakoj zadruzi imala svoje emotivne lomove i svoje emotivne priče. Da, to sam upravo i rekao, da je učestvovala u... Nemojte, molim vas. Nemojte, molim vas. Ne, ali imamo komentatore. Matura je specifična. Ona je inteligentna i imala je savjetnika. Nemojte, molim vas. Znači, ona se promenula i ide u to, ima sad momka koji će da stvarno izađe u prvi plan, ali nemaju oni neku budućnost. Ona je veoma ambiciozna i koristi ovaj moment, a i kako se zove, Mikica, on će to da iskoristi lepo i super. Znači, do kraja neće da se menjaju, da skaču na druge krevete, ali to će da izguraju. Znači, ona je napredovala i to je isto njena ideja. Sad je ona kao da drugi misle da ona dobila, nikakva zaduženja nije dobila ni neke tajne sobe. Ne. E, sad si ti komentator. Da. Nema to. Ne. Ali ona koristi to da se malo i boje i od kritike i šta će koda kaži. Bitno je kako se ti postaviš u realitiju, to onda tako te drugi i gledaju. Yes. Pa velika mačka plaši male mace. Pa dobro, imali smo komentatore koji su, ako ne u prvoj sezoni, u sljedećoj pokazali nešto drugo. Eto, kao primjer Sandra Rešić, ona je bila i komentator, posle je bila sa određenom osobom u odnosu. Pa Miljana je bila i dalje komentator, ali ima svoju priču. Miki isto. Ima dosta ljudi koji... Ja sam to i rekla. I tekako ima što da kažu, ali imaju i svoju priču. Dragana, da čujemo i tebe. Kako gledaš na ovaj par, koliko si ih ispratila? Marko, kao što je Stefan rekao, nije bio do sad toliko aktivan, ali evo, zahvaljujući Sanji, vjerovatno, kao što reče Milica, će izbiti u prvi plan. Da, hoće. Nisam ga nešto zapazila. Pa dobro, ona će sad da bude, eto, ako je kritikovala drugi, sad će nju da kritikuje. Sad će mi evo kako će to da podnesi. Da, i kako će se ona zapravo... Da, i ovo je zanimljivo. A tu je Marija. Da, ima tu kone, očigledno taj kontrol... tip frik, zato što ako neće da pije, ne dovodi sebe u neke situacije gdje zna da će da izgubi kontrol. Ali eto, pazi, niko od nas, Petro, nije prokomentario se iz ugla Mark, nego samo komentarišemo kroz Sanju. Automatski govori i mi smo da je svi glas naroda u isto vreme, iako imamo neku ulogu svoju ovdje zvanje. Mi smo svakako i iz naroda što smo reći. Niko Marka tog nije ni vidio, odnosno smo ga vidjeli, ali ga nismo čuli. Ali ona je sad u drugom... Dobro, sad kada ga čujemo, možda ljudi budu imali skroz drugačije ili neko dobro ili loše mišljenje o njemu, doživjet će ga na kraju krajeva. Mi bi trebali da krenemo i na sljedeći highlight.
Sve su nekako teme zanimljive, o svima bi mogli pričati koliko hoćeš, ali svakako tek će se razvijati. Da, svakako tek će se razvijati i tek ćemo pričati o svima njima. A sljedeća tema je nešto što se također desilo tokom ove nedelje. Da. I svakakvih priča je tu bilo, ali na kraju krajeva Alex Nikolić nije mogla doći do zaključka od koga je dobila tajnu poruku koju je pronašla u svojoj čizmi. I na kraju se ispostavilo da je to Uroš, jel tako? Pa svi misle da je Uroš. Da. Je li on priznao? Ja mislim da je možda čak i priznao, na kraju nisam siguran. Pa ja nisam videla da. Ajde da vidimo situaciju, došlo je do toga da je Uroš, pa da li se on branio i onda ćemo prokomentarisati odnos Alex i Milice i odnos Uroša sa ostalim zadrugarima. Joj, moram te ti kažem. Znaš da je Jutze Aleksandar? Aleksandru. Ja se uzdržavam da ne kažem, ja govorit ću neku malu od nekoga. U kutici, ali, da. Ali je bilo u kutiji od Uroša i cigarete. Ne verujem da je od Uroša, a možda i jeste. Ona je zanemela. Ona je ovako pogledala. I sam ovako stvorila, u džepe bacila kutiju na jednu sa strane. I ona mene ovako pogleda. Parlament. Nije parlament. Parlament. Plavi. Plavi. Dobro, bitno. To ne više. Jeste, Urošev je parlament. Urošev je parlament, ali ne puši ona. Ona puši one... Ne, ona puši kamere. Ali neko ostavio taj parlament. U toj kutiji od parlamenta je stavio taj Milić. Pismo. Uroš je toliko inteligentan da to da je uradio Uroš ne bi uradio sa svojom patricom kao to. Znači, Uroš je toliko inteligentan da to ne bi uradio sa svojom patricom. Zato i nećemo da pokrećemo to još, moramo da vidimo od koga. Pa nećemo mi povidjelo to, videli su pa pokrećemo. Ma, najmano... Ali viš kako možda vidiš? Gdje je stavila papirića? Muzila ga je kod sebe. Pantalone. Pa, najdeš u pantalonama. Ma, ne može bre, pa djeva. Od djece sad vidio šta. Stavi me vratom, a to je nevođenje. Aze. Ili bude kvadrat. Bude kvadrat na kvadrat. Bude na kvadrat. Ne znam da razumim. Bude na kvadrat je sama rekla u zadruži pet. Moj zrb Milica, da ste bile na odmoru u M. Ma L, ma L je sama rekao. Ovo je druga, ovo je ocineć. Ne, ovo je, to su sve sve od danas, ovo će ću matvore. A pa daj li ti da je? Ajde se poslati. Daj. Naravno da će se vidjeti kada ja uzimam baklicu iz čizme, vadim šta ima u baklici. Ne, ne bi moralo to da se snimi, možda te, a onda ipak možda te da se to samo vidi. Slušaj, ovo malo drži blizu, ali je. Bolno. A što da me drži prodano. Blizu? Prodano. Pro. Da. Mala je golno, pro. Mala je golno, a prodano. Kao što mi je to rekla Milica, meni je Milica rekla da to ona nije rekla, već da oni nagađaju od tada da se tu radi od mene. Pa čula se tada kada oni misle da meni Dejan šalje neke tajne poruke. Poruke, da. Preko, ne znam, nečega što leti, da li drona, da li ne znam čega. To mene neće leti. E, vidiš, oni to ali ljubiću s to. Ali to nije istina, apsolutno. Da, mi imamo dron, ali nije sigurno došao Dejan dronom. Ne, ali ti kažem... Pa ja kad sam bila u apartmanu, pa gledaj, ja kad sam bila u apartmanu, izađem na prozor, lete dronovi pored mene, majke mi moje ovde. Aleksandra! Ajde čemu ćemo se ovdje raditi. E, dobro večer. Kakve su poruke, od koga su, zašto su se krile poruke, da li ste odgovarali na te poruke, da li je Milica znala za te poruke, od koga ste čutali, od koga ste krili. Da. Ajde čemu se. Ovdje, pa prva poruka koju sam našla, prvo ovako, ušla sam u garderobu, vidjela sam u mojoj čizmi da stoji paknica parlamenta, i vidim ovako, u mojoj čizmi paknica parlamenta, ovako otvaram i vidim porukicu. Na koja je pisalo šta... To pita čiznicu, šta je to čiznicu? Da. Na koja... Šta je pisalo Beše Matora na njoj nešto? Ljubičasto nebo. Da. Ljubičasto nebo, ne znam... Rekla im je ljubičasto nebo. Rekla im je ljubičasto nebo, da. Još nešto je bila. Obećavam, bit ću valjda vođa. Ovaj, i da, stvarno, to je pisalo, izvini, ja u fazonu tebi ne mislim ništa loše, ni tebi ni Dejanu. D, u stvari. D, da, ali to znamo da je Dejan. I šta je još pisalo? Čuvaj se, čuvaj se, čuvaj se, Nikija i Ljana. Mala je govno pokvareno. Da, mala je govno pokvareno, ali drži kao blizu sebi. Pa ono, mislim, meni to, da je pisalo još majke, mi, meni to liči na Uroša, kažem opet, da, da, to mi liči na njega. Mislim da
ako je on to uradio, da nije imao dobre namere. E pa, čuvao sam, teo sam ovo u ponedeljak da iznesem. Teško je sa mnom, ja sam na televiziji 15 godina. U prvom realitiju sam bio pre 10. Odložio sam oružje u banci da to ni jedna kamera nije zabeležila. 4 sata sam bio majke Vrosine, pustili su me da išetam iz stanice. Zbog DNK analize sam pao, tako reći, priznao naravno delo, čekam na nogicu. Tako da, da ja nisam teo da se nešto, i šta ja nisam teo da se ovde vidi, to se nikad neće vidjeti. To što sam ja napisao i to što, to znaju dvoje, troje ljudi. Znači, nisam ja provlačio... Kad su saznali? Dok je ona bila na polju, Milica je izblebetala neke stvari, a ja mjesec dana čekam da to neko se izblebeće, da ne ispadne, ne daj Bože. Što si onda napisao, čuvaj se Milice? Čuvaj se Milice, zato što Milica je to izblebetala nekim ljudima. Miljan je pre neko veče aludirao, ja sam siguran na to, ali nema veze. Ja ovdje smijem da kažem i ne jeb**, nego onaj čovjek, i smijem da napušim najpoznatijeg reditelja i smijem svašta ovdje da kažem. Zabuli me. Ne zavisim ni od koga na ovom kontinentu. Radim preko. I dobro veče, dobro veče, dobro veče. Jel ti pukla bubna opna? Ja si tu u drugoj strane. Dobrodošli nazad. Naravno, ako ste sad uključili, mnogo ste propustili, ali brzo sutra svi na naš YouTube kanal, jer tamo možete da pogledate celu emisiju. Nama je ostalo još jako malo vremena do kraja emisije, a vi se brzo prijavite, tačnije zovite na 0677300300. Pozovite nas da komentarišemo, tačnije da nam kažete koji vam se highlight najviše dopao, a i čije mišljenje uvažite. Ali prije toga da čujemo komentare naših dragih gostiju na temu koja se to pokrenula i vjerojatno će i to biti jedna tema o kojoj će se pričati. Porukice u čizmi Aleksandre Nikolić koje je valjda Uroš. Uroš? Valjda Uroš ili sigurno Uroš? Ja mislim da je sigurno Uroš. Uroš. Uroš, pisao. Stefane, tvoj komentar, Uroš je svakako neko ko se istakao, koga smo, eto, čuli smo za njega i prije jer učestvao u pojedinim realitima. Uz Urošem idu takve te neke fore i on je tamo kliker koji sve vreme upaljen radi mozak, koji nosok funkcioniše, nosok razmišlja, smišlja, samo što njegov um je malo pokvaren, nije, od njega ne možeš očekivati da ti nešto posavetuje, da ti da neki komentar lep, neki konstruktivni savjet, nešto što god, konstruktivnu kritiku. Od njega možda očekuješ, pošto jako dobro procenjuje ljude i tačnih udara tamo u njihove komplekse, od njega možda očekuješ samo da te isprovocira, da izvuče iz tebe najgore, da pronađe tvoju najslabiju tačku, da te ponizi, da ti iskomentariše, da te opljuje i da ne da to se preokrene u svoju korist. Tako da, kad su ove skrivene poruke u pitanju, inače poruke su u znaku blizanaca i svaki vid komunikacije je u znaku blizanaca, a on je blizanac kao i Maja, tako da meni je astrološki apsolutno potvrđeno da je to uradio Uroš, najverovatnije. Znači Uroš, pošto Maja nije sad bio oko nekih drugih stvari, oko jaja, bila, ali svega ostalo. A opet, eto, Alex koja opet je, ne da... Otišao u zapećak, nema Dejana i opet ni nje nema. I nje je negdje vrhunac tog estradnog kraljestva koje je doživjela tih par meseci. To je bilo u prethodnoj sezoni i to očigledno da će biti jedina biografija. Nina? Pa mislim da Aleks nema jedinu biografiju kao devojka Dejana Dragovića, da ona ima mnogo dužu biografiju od svega toga. Pozitivnu to, a negativnu? Pozitivnu ili onu po kojoj su ljudi sad najviše vezali za nju je svakako to što je bila sa Dejanom u prošloj sezoni, to možemo reći. Pa Aleks se totalno promenila od kad je ušla u taj sam odnos sa Dejanom i mislim da je u ovoj sezoni ostala dosadna tome.
E sad, pokrenula se tu priča sa porukama što se tiče Uroša. Neca je pokrenuo sam tu priču sa Zoricom, ja mislim, nisam sigurna. I mislim da Dejan svakako nije reagovao na to. Mi smo pokušali da stupimo u kontakt sa njim, ali mislim da Dejan ostaje dosadan te same priče sa Aleks i on se neće toliko mešati u to. E sad, jedina stvar koja je interesantna danas, koja se dogodila, ne znam koliko ste vi ispratili, jeste da je majka od Aleks najavila svoj ulazak. I najavila je da će izneti priče koje se tiču same Aleksandre, koje su se potegli iz Bujanovca, sa mnogih drugih mesta. Pa u kom smislu? Da je to nije tačno ili će detaljnije? Pa ona je rekla da će ona ispričati kako jeste. Šta se zapravo desi? Da, šta se zapravo... Pošto Aleks nam nije dovoljno dobro ispričao. Da. Ona je rekla da će stati i da će ispričati tačno onako kako jeste. I sad mislim da svi iščekujemo to donekle. I da će možda čak te poruke sa Urošem pasti u senku. Mene zanima, koji je cilj Urošev posle tih poruka, zbog čega je to poslao? Znamo da je on napao na kraju Aleks i rekao da DNA Aleks nije za tebe, ona je takva i takva, proveri pasoš. A vidjeli smo u porukici jednom gde piše da je on uz nju i da ne treba da napada Mikija i Miljana i da se kloni Milice. Jeste, jeste. Ne znam zapravo koji je glavni cilj Urošev, ali Uroš igra igrice i mislim da se on pokušava na sve strane da dođe do pažnje, do tog medijskog prostora gde će on biti neka priča, ali on na kraju bre nikakva priča nije. Mislim, on ništa nije uradio. Šta je on uradio od samog početka realitija? Mislim što se pokačio sa Kristijanom i Bugačetom, ništa. Mislim da je on samo time povukao tu negativnu stranu publike, jer publika nije oduševljena time. I što ponižava sa druge koji nisu došli. Da, ali on je svakako neko ko je skrenuo pažnju na sebe, doduše na negativan način. Na negativan način. Ali neko kome pričaju ljudi od prvog dana kada je ušao, pa evo sve do danas i dosta situacija se desilo oko njega. Ponavljam opet negativnih, on ih je proizveo, ali tu je aktivan u realitiju. Pa on se verovatno vodi tom politikom loš marketing je dobar marketing. Ne znam. Mislim, sa moje tačke gledišta i sa tačke gledišta novinara, mislim da Uroš uopšte nije predstavio sebe u pravom svestu. Možda čak i jeste. Možda je to Uroš. Možda se Uroš tako ponaša. Možda on misli da je to dobro. Da, možda on to misli da smatra da je to ispravno i on to tako radi. Tako da... Niko ne može sebe da predstavi drugačije od onoga što jeste zaista. Pa verovatno da je tako. Ne možeš postati ono što nisi, ti predstaviti ono što jeste. Imali smo gosta Karla Zagorca koji je nekad učestvovao u Velikom bratu, koji inače poznaje Uroša i on smatra da je negdje Uroš tako htio da je namjerno sebe postavio kao glavnog negativca u ovoj sezoni i da tako želi da prolazi, a ne zato što je on negativac. Da tako želi da prolazi kroz reality. Ili su možda samo svi oni odraz njegov i on njihov. Jer svugak je akcija puta reakcija. Svako u nama izaziva nešto i mi izazivamo u drugima. Tako da smo mi najčešće odraz drugih ljudi iz naše sredine i kaže pogledaj petro ljudi oko sebe i vidjet ćeš kakav si ti zaista. Da. Upravo tako. Dragana, ja bih sad pitao tebe, pošto Uroš je, pored ovih smislica koje je pravio tokom ove nedelje, od početka je negdje takav, od početka je prema skoro svim zadrugarima, ponavljam opet, isti nije baš prema svim što su mu negdje ljudi zamjerali, što nije istim tako napod, ne znam, tipa Kristijana, Zvezdana, bilo koga. Sa Kristijanom ušao u sukob zbog Nece i ostalih zadrugara. Kako možemo prokomentarisati Uroša kao neko ko u bilo kom izlaganju ističe svoje kvalitete i ponavlja da ih ne treba isticati? Ali to govori u baš svakom svom izlaganju. Je prvo pričao o sebi i malo spomene temu koja se dešava. Onda govori sve ovo što je njegovo ponašanje uopšte, znači da on želi sebe da istekne u prvi plan i to je njegova igra. Da li će to biti negativno, da li će da se hvali sad da je on uvijek istekne, da je se dorčila, da ne znam, ovde je bio, pozdravlja ovu porodicu i sve. Da, on stalno nešto... Kako da ima 8 kvadrata? Prosto sebi... Da mu ga drobar ima 8 kvadrata. Jeste, da. Sebi daje na značaju. On time smatra da će privući veću pažnju, naravno ostati u igri, ali i sa tim negativnim postupcima. Ima tu narcističku strukturu ličnosti kao i Maja. Negativa će on, generalno je negativa. On je to, ja mislim, ismislio. To je takav plan da bude u svakom realitiju, u stvari ima neki negativac koji gura tako i svi ga pljuju ili ovo ono. I tako da on je to njegov imidž. Međutim, ja... Birana Pogać.
Dolazili su svi, evo i mala Aleksa Kuklinka je dolazila. Znam ja njenu mamu, isto Slovenku, divna žena. Ali on, ja ne volim kad je neko nacionalista. On ima tu jednu žicu da kritikuje ljude na nacionalnoj ili na verskoj bazi. To apsolutno je neprihvatljivo. Ja sam isto bio tamo u nekom realitu kada je bila žena, ja mislim da je čak Jehovin svedok, gdje ona počela da brlja i na papu i na neke crkve, na nešto ovako. Kao, kaznili su je 500 eura odmah. Ne možeš da na nacionalnoj bazi da vređaš. Dobro, ne može, kada je god Uroš to spomenuo, bio je kažnjen svakako. Mi ćemo postanemo subotari svake subotari. Znači, ja mislim da on je nepromenljiv, on tako gura i međutim neće dobro završiti. Da. A upravo i to što ste i vi prokomentarisali, što i gledalci komentarišu, da nije, ja sam rekao prije, da nije prema svakom isti, znači negdje ipak svjesno bira koga će napasti. Naravno, to Luka, svaka žetva nađe svoj nije glup. Znači, jer, on šmišljeno to radi. Prema svim starim reality igračima, i on sam kaže imam poštovanje, kako prema Brandonu, prema Zoli, prema bilo kojom starom igraču da je ušao, nije ušao sa njim u takav konflikt. Ali Brandon je bio kod njega u stanu. To Brandon rekao? Da, to su oni potvrdili. Pa možda after neki, šta znam. Dobro, to sad već, znaš neku. Mico, kakav je tebi Uroš? Ja Uroša poznajem, mi smo bili u prvoj zadruzi. I Brandon Lizarac isto. Dobri. I on je bio vrlo korektan. Je li bio imalo sličan ovome Urošu iz zadruge 6? Gotovo isti. Peckao je, bacao je rovce kad god je mogao. Veličao je posao koji radi, jer on je kaskader A produkcije u Hollywoodu, da se ne lažemo. Ovog puta je morao malo da posustane zbog toga što ima povredu kičme. Inače je Uki bio neko ko nam pokupi jaja pa donese ujutru svima, pa onda bude drugačiji. Jer drugačija je postavka bila i u drugačijem pravcu je išao tada reality. I svi znamo na što se sveo tadašnji reality. Ali je Uroš pokazao jedne dobre osobine tada, mnogo bolje nego sada. Sada kao da je gnevan, kao da neki jedi, neka muka izlazi iz njega. Verovatno zbog toga što je doživao peh u Hollywoodu i ne može više da bude tamo negde gde je navikao da bude. I zato je i ušao u zadrugu, ušao je da se zeza. Evo šta je uradio. Zorica i ja smo dobile zadatak, kao i sve ostale žene, da ispečemo papriku i da napravimo ajvar. I pravili smo ajvar. On je samo prošao i čitav kilogram šećera na nje sfuljao u gotovu veliku šerpu ajvara koju smo htjele da punimo u sterilisane. Da, imali svi za drugari. Da, svašta nam Uroš radio. Da li je bio u sukobu tada sa vama ili... Podvale raznorazne. Ne, to je sve bilo tako simpatično. I onda ono grljenje, ljubljenje, zezanje. Drug moj, drug ovaj, drug onaj, drug onaj. Svima je bio drug. Koliko se zadržao te sezone? I svima je činio. Imali smo jezero puno riba. I onda je on hvatao ribe i donosio nam. I onda smo mi te ribe spremali. Jedna sasvim drugačija atmosfera je bila. Koliko se zadržao te sezone? I ja sada ne mogu da prepoznam ovog Uroša. Koji gorko priča. Koji je ljut. Kao da je ljut na samog sebe. Eto, takav osjećaj imam. Kao da je ljut na samog sebe. A ove sitne zezanci, ovi sitni rovci, to će stalno da se dešava, jer je on takav. Znate šta je uradio? On je otišao iz realitija. Preskočio je ogradu. Gledali smo kada je preskočio ogradu. A koji je bio razlog tada? Dosadno mu je bilo. On je čak i gađao je Mikija teglom sa džemom ili ajvarom. Sa tim ajvarom svađa je bila velike, veliki smo posao zdravile. Znate koliko džakova smo dobile tada? Ruke su nam opale, ljušteći, spremajući sve to. I on je samo prošao, nasmejao se Zorici meni i ono, kilogram šećera u ajvar. Mi smo došli do samo kraja emisije na brzaka, samo da odaberete po jedan od ovih highlightova, ako ste se možete setiti. Ali zapravo je bitno koji vam je ostao u pamćenju od svih ovih što smo odgledali, pa da dodijelimo glas upravo tom highlightu. Vito, ćeš ti prvi?
Šta ti najviše svidilo od ovih predloga večeras? Mislim, šta ti najviše privuklo pažnju zapravo? Ja moram da pozdravim Aleks, to je moja kumica. Ja sam nju sa 17-18 godina doveo prvi put na brod Savo i ona je krenula malo da se pokazuje i tako. Međutim, ona je duša, ona je divna i dobra devojka. Ne znači, znam, njoj da damo glas. Ja znam ko je nju odveo tamo da igra, da bude ho-ho. E, to ćemo onda drugi put, to sam nam trebao reći, sad smo već na sami kraj emisije. Sad upisat ćemo njoj glas, Dragana. Negativan ove tuče, ja to ne podržavam. Maja i Milica. Da, i jedan i drugi. Dobro. Mico? Po meni je najbolji ovaj gde Marija ulazi i gde su svi iskolačili oči i gde ona prolazi pored ćerke. Buk je bio. Gde, neverovatno. Za mene, na mene je to ostavilo najveći utisak. A, Nina? Marija Kulić i Maja i Milica, definitivno. Između ta dva. Stefane? Ja ne volim da budem kao Svijačić i Sanja Grujić i Marko, jer to imamo, imamo taj neki dualizam. Znači, na cijelu život imamo ono dobro, zlo, Bog, đavo, tako imamo, verbanu Sanju i neverbanog Marka, tako da imamo taj neki kraj, dualizam. Kraj, svakako ću imati priliku sa tobom da pričam još više i sa svima dualizam, vama, naravno. Tek smo započeli sve priče, doviđenja, hvala, privatno, srećno u oba doma. Vidimo se već koliko sutra. Pratite nas i dalje, sledi jedan sjajan film na RTV. Yes. Da, ja ću samo da mašem ovako. Hvala vam divni gosti što ste bili večeras sa nama, prijatno doviđenje.